Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, ovo je intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Ljubodrag Duci Simonović, magistar prava, doktor filozofije, pisac, čovjek koji se bori protiv kapitalizma i bivši košarkaš. Duci, hvala ti što si ponovo naš gost. Hvala, Aleksandar, što si me ponovo pozvao. Reci nam, Duci, za početak, pošto se nismo videli neko vreme, svašta se izdešavalo, a najbitnije je ono što se dešavalo ove godine, jeste svakako ova situacija sa koronavirusom u svetu i zatvaranje mnogih država, karantini, policijski časovi, priče o novim talasima i tako dalje. Kako ti vidiš sve ovo? Pa evo, Aleksandra, najveći problem je taj što je čitava stvar politizovana, odnosno jednoj stvari koja ima medicinsku prirodu, data je politička dimenzija. I naravno ekonomska i sve što ide. Tako da se tu vidi koliko u stvari kapitalizam sa tom svojom medijskom sferom, sa tom svojom javnom takozvanom sferom, onemogućava da ljudi imaju neposredan odnos prema društvenim problemima koji jesu. Znači da vidiš stvari kako bi trebalo da ih vidiš, da bi mogao da se to reguliše i da se stvore mehanizmi koji daju šansu da se spreči da ljudi umiru, da se razboljevaju i tako dalje. A zapravo sve instrumentalizovano u kontekstu od tih multinacionalnih koncerna, odnosno od tih političkih grupacija, koje nastoje da sve, bukvalno sve što postoji, iskoriste u političke i ekonomske svrhe. Znači sve instrumentalizovano od strane jedne perverzne politike, tako kažem, jer je reč o milionima i milionima ljudi koji umiru i koji mogu da umru, a sve se podređuje tom rezon politika, kako bi se to inače rekla. Tako da je nemoguće u stvari imati jedan pravi odnos u svetu, jednom bolesnom svetu. Znači ti ne možeš u jednom bolesnom svetu na jedan zdrav način da tretiraš bilo koji problem. Samo u jednom zdravom svetu ti možeš probleme društvene, ljudske i tako dalje da tretiraš na jedan, da kažem, zdrav način. Tako da je nemoguće. Mislim, kapitalizam stvara između ljudi, između čoveka i društva, između prirode i čoveka i tako dalje, stvara te zidove koji su uvek dati u smislu laži, prevare i tako dalje i tako dalje. Evo samo kad gleda čovek te izveštaje od toga odakle je potekao taj virus i šta ja znam, pa to je prosto nevjerojatno. Stalno čekaš da kaže evo sad je sa Marsa ili ne znam tamo sa planete Neptun i tako dalje, ako to nekoj grupaciji odgovara, oni će to da nametnu. Oni će da nametnu kao da ili rešenje, recimo. A čitava medicina služi zato da se vrte pare. Njima u stvari stalo da ljudi što bude što bolesni. Jer onda uzimaju sve veće pare. I evo sad u ovoj stravičnoj krizi sve veći broj ljudi je sve siromašnije, a ta grupacija tih bitangi kapitalistički u Nemačkoj, u Americi, bilo da je. Oni su dobili neverovatno bogatstvo što su stekli u zadnjih godina dana. Evo, svi izdešte, šta god da pogledamo tih i pa čak i stranih medija govore o tome koliko su se bogati još obogatili, a koliko su ljudi, radni ljudi, u stvari, uvek kažu siromašni, u stvari, to su radni ljudi. Ljudi koji život svoga radi i nastoje da život svoga radi. Oni su, to tek će biti u stvari, sad se sve pokriva sa štampanjem novca. A kako će biti kad to puknu konačno, kad taj balon eksplodira? Tako da je ovo samo početak u stvari jedne stravične krize, mislim, otvaranje pravih problema, da tako kažem, i ako se ljudi budu organizovali i borili, u konačnici će iskoristiti uzroke, iskoreniti uzroke, a to je kapitalizam. To je kapitalizam, znači uzroke iskoreniti, to znači uništiti kapitalizam i stvoriti jedan racionalni odnos prema prirodi, racionalni odnos prema društvu, racionalni odnos između ljudi, koji će u konačnici naravno se zasnivati na principu solidarnosti i bliskosti. To je prekretni moment, jer takva je dinamika uništenja života na planeti, evo samo ovi požari i ostalo, to je zapanjujuće kako se to razvije. A u budući to će biti mnogo gore. I onda ovde ovi malogrednjanski idioti koji idealizuju taj zapad, pogotovo Ameriku, jer to je kičma kapitalizma, oni naravno uništavaju mogućnost da se stvori ta racionalna alternativa. I tu se vidi tačno takozvana opozicija. Pazi, to su jurišnici. To su američki, nemački i ostali jurišnici, koji stvaraju za pare sve što rade, rade i njih ne zanima nikakva racionalna alternativa. Kao ostalo nije ovu vlast koja ne zanima racionalna alternativa. Nego su to interesne grupe i oni koriste institucije državne da bi mogli da pljačkaju narod. Mislim, tako se to odvije. To je na svetskom prostoru, samo negde manje, negde više u stvari. I mi smo u kolonijalnom statusu i
Kod nas je to došlo do, poslednja roba koju imamo pod znacima navod, to su ljudi. I to se sad u stvari dešava. Zapad nam otima poslednje što imamo, sve su nam oteli i sad ljudi, mladi ljudi nestaju, razumeš, odlaze, bebe nam otimaju, sve ono što je vezano za, mi smo postali kao neki, o kako ti kažem, ko ono, znaš, u zoološkom vrtu ili recimo negde tamo na pašnjaku neki ovce, znaš, i kao daj da i pokoljimo, znaš. Ostali su sve ovce, sve su uništili što su mogli, ajde da pokoljimo i ovce. I sad je klanje ovaca. Tako da naš narod nestaje, a istovremeno, razumeš, najbitnije je da li Đoković pobedio Nadal ili izgubio sa 6-0 ili sa 6-2, da li je, ne znam, tamo neki fudbaler. I dalje ta struktura, u stvari, propagandna, toliko je agresivna postala, znaš, to su euforije, to je prosto neverovatno svojim Goran Larosom, kako se zove, šta su radili, čoveče. Ko da smo svi mi, bre, idioti, ko da u ovoj zemlji ne postoje nikakvi pravi problemi koji treba se rešavati. Nego je najbitnije da je tamo neko uganuo nogu, da li mu je žena ima šarene gaće ili nema, o tome sam već više puta govorio. To je neverovatno koliko je ta sfera, takozvana informacijona privatizovana od strane tih baraba, razumeš, koji po svaku cenu nastoje nas napravi idiota. Jer ako si idiot, ti ćeš i da prihvatiš da konačno budeš uništen. Jer mi nemamo drugu alternativu, prijatelju moji, nego da se borimo da opstanemo. A zašto se upire prstom u Kinu? Videli smo u Americi da su čak nazivali virus, umesto korona, COVID, govorili su kineski virus. Pa ne, o tome se radi, vidiš, ta instrumentalizacija, znači on je samo iskorišćen. To je možda nastalo, možda u nekoj laboratoriji, možda je to stvarno na pijaci, ali hoću da kažem, samo tretman cele priče mora da bude u medicinskoj rani, a on je iskorišćen u toj političkoj. I to i danas traje. Ovde pljuju, ne znam koga, evo sad vidiš šta uvode u Nemačkoj i tamo, mislim, karantine, ne znam, policijska se sve ostalo. Što ne govore o prirodi tih sistema sad ovde, takozvani opozicionari ili oni koji su na vlasti? Ne pada im na pamet da sad progovore o prirodi tog poretka. To sad nije fašizam, razumeš? Ovde je to fašizam ako ti uvedeš mere koje daju šansu, razumeš, da se koliko stvari drže pod kontrolom, ali kad rade to Nemci još tri puta gore ili Italijani ili tamo Amerikanci, to je demokratija. Vidiš koje su to barabe, prijatelji moji. I kako sad ti možda imaš, evo ti lekari i ostalo, ti imaš tu stručne ljude. A oni su jednostavno u nekim grupama, imaju interes ovaj, oni tako dalje. I ti vidiš ti profesor, doktor, ne znam tamo, ovaj ono, akademik. I on priča neke stvari da ne možeš da veraš da čovjek može, koji ima dignitet, takve stvari da priča. To su bre hoštapler najobičniji koji koriste svoje diplome da bi mogli da nametnu ljudima određene laži i sve ostalo i da uzmu za to pare. Tako da je, mislim, sve je okrenuto na glavačke. Zato kažem, ne može, ukoliko se Aleksandre ljudi ne raši s tim da može da se da se promeni. Znači, mi ne možemo više o posljedicama samo da govorimo, jer to je za nas kraj. Mi nemamo više ni možda ni 10 godina života još da naš narod u biološkom smislu možda preživi i da uradimo nešto radikalno ovde da opstane naš narod. Mi nemamo te mogućnosti. Mi ćemo prostati bukvalno džubrodarska radna snaga zapada, ali kompletno, i ono što vredi sve će biti napolje. I s kim ti možeš da računaš? Šta možeš da uradiš? Doselit ćemo ovde neke druge tipove i naš narod će nestati, prijatelji moji. Eto, to važi za sve balkanske narode, za sve takozvane male narode, a pogotovo za balkanske, jer je istočna Evropa, odnosno Balkan, postoje kolonije, mi smo u kolonijnom statusu i ja stalno o tome govorim, međutim, to je politički gledano apsolutno jedna teza koja ne može da se uopšte politički instrumentalizuje. Jer čitava, nije problem u tome ni Vučić, ni ovaj, znaš, kao takvi, znaš, pa sad ovaj na vlasti, ne na vlasti, nego je problem u tome što je čitava politička struktura, prijatelju moj, korumpirana. To su barabe koje, kad su opozicionari, oni gledaju sruše ono koje je na vlasti da bi oni došli da uzmu pare, a oni koji su na vlasti gledaju što duže da ostane i mogu što više para da uzmu. Ti uopšte nemaš političke strukture iz koje možda se iznedri neka nova ideja, u smislu političke ideje koje daje šansu našem narodu da preživi i da budemo svoji na svom. Kogod se bori za vlast, pazi, on se bori za svoj interes u stvari. Eto, o tome se radi. To je najstrašnije. Znači, mi nemamo opoziciju u stvari. To se videlo kad su bili izbori, takozvani izbori pre toga. Tu nemamo opoziciju u stvari. To su barabe koje su privatizovali prostor opozicije. Zato se ja nisam pojavljao pred Skupštinu. Neću bre da budem idiot, mečka koji će da koriste koje kakve barabe, razumeš, koji čovjek ne bi im orah iz ruke uzao, znajući ko su oni, razumeš. Svi su radili za zapad i svi rade za zapad i svi bukače samo, svi idu na onu jurišničku priču. Da toga nije bilo, danas mi u Skupštini je bilo bar 35% opozicije koje bi mogla da postavlja prava pitanja da se bori za interese naše i tako dalje, u odnosu prema vlasti. I šta mi danas imamo?
Nemamo nikakvu, mi nemamo legalnu opoziciju više, nemaš ništa. Oni su upropastili te barabe koje su jurisali na skupštini. Oni su upropastili mogućnost da mi imamo jedan politički sistem, jednu strukturu političku da može taj opozicijski moment koji je vezan za ljude, pre svega za radne ljude, da se čuje, da ljudi progovore, da mogu da se angažuju, da se donese zakone koji odgovaraju ubedljivoj većini ljudi u ovoj zemlji. A ne da se prave stadioni i ne znam šta drugo i da se pljačka narod, ono legalna pljačka. Tako da je, mnogo je gadno, mislim, to je toliko su prljavo odigrali ta takozvana opozicija za te takozvane opet izbore, da je to zapanjeće. Neverovatno koliko su prljavo igrali. Ti jurišnici, razumeš, američki, nemački i tako dalje. Eto. Da, posvetit ćemo pažnju tome nešto kasnije. Sad bih hteo samo da se vratimo na ovu temu korone. Hteo bih da čujemo tvoj stav vezano za vakcine koje se najavljuju da će biti i onda se sad utrkuju ko će da prvi proizvede, ko će bolje da je proda, da li će da nas na silu vakcinišu i tako dalje. Prijatelju moj, ja ću ti reći otvoreno, ja sam, ono što Putin bude uzeo, to ću ja da uzmem. Znaš, i to važi za moju porodicu. Znači, ono što Putin bude uzeo, uzet ću ja. Ja jedino Rusima verujem. Znači, oni će, onu vakcinu koju oni pusta, već imaju tri vakcine. Znači, onu koju budu pustili, ta koju je Putinova čerka se vakcinisala, ja ću s tom vakcinom se vakcinišem. Hoću da kažem samo da postoje neke granice, razumiješ? Ja više ne znam dok ću ide i kako. Znači, neki rizik postoji. Za mene rizik kad uđem. Zašto godinu dana nisam ni u jednom studiju? Pa ne mogu da rizikujem zbog porodice. Evo, došao sam, pozvao si me. Za mene je to rizik. Imam 71 na poziciju 1. januara, 72 godine. Ja mogu druge da zarazim. Ja ne znam šta mogu sve da uradim, čoveč. Tako da, na neki način ću pokušati sam da je problem. Ne treba da živim i niti mogu da živim još 50 godina. Za još neku godinu, pa mogu da uzmem vakcinu. Mladi ljudi, to je stvar sad lična. Ja nisam za to da se nameće, ali mora da se stvori atmosfera dijaloga. Znači, da se tačno zna, ne da me pitaju te majke jadne, razumeš, koji imaju deci, ostalo šta da rade. Pa kako ja mogu da im kažem, čoveče? Kako ja mogu da preuzim odgovornost na sebe? Ja ne mogu svoje ćerke da kažem šta da, ili sinovima, kad su njihove dece u pitanju šta da rade. Oni mora da odluče o tom. A vidiš koliko je to jadno, prijatelju moj, da ti ne možeš da se obratiš više lekarima, ne možeš da se obratiš ministarstvima, nikom živo ne možeš da se obratiš, jer svi kad ti govore, samo govore sa aspekta njihovih interesa. Ako će dobiju dobar par od Amerikanaca, to će biti vakcina ove barabe od tog jajca, ako dobiju od ovih, bit će od ovih, razumeš? I onda daj narod, pa tako se već nekog puta i dešavalo. Nema strašno, sve je privatizovano, sve je u rukama tih kapitalističkih đubradi. I mi smo bukvalno taoci i to je teror u stvari. Mi imamo sad jedan totalitarni kapitalistički poredak koji svaki prostor u društvu zatvorio, pretvorio ga u izvor zarade. Svaki prostor, prijatelju moj, ne možeš da odeš do trafike, a da ne budeš opljačkan, čoveče. Ne možeš da uđeš u maksi, da ne budeš opljačkan. Ne možeš da odeš na pijacu, da ne budeš opljačkan. Neverovatno koliko je to postala jedna totalizujuća logika, pazi. Pljačkati narod, pljačkati narod, pljačkati narod, je. Demokratija. A s druge strane, Bill Gates govori da on najviše daje para da bi pomogao čovečanstvu, ulaže u Svetsku zdravstvenu organizaciju. Ma to je baraba jedna, bre, koja radi, bre, za sve te njihove bezbednosti i tako dalje. On je na vrhu lednog brega, on Buffett, taj Zuckerberg i ostali, razumeš. I oni, naravno, pošto je sve veće nezadovoljstvo, i oni se plaše do Americi i ne dođe do građanskog rata, pa šta mi, šta će s njima da bude ako ih dohvate ta sirotinja američka? Pa ima da i seckaju, bre, napravići od njih ćevapčiće. I to đubrat Gatesa to odlično zna. Tako da oni nastoje da se dodvore sad sirotinji, oni su dobrice. Znaš, to uvek su ti milosrdni fondovi, znaš, bili od strane najvećih baraba. Znaš, to i ovde isto kod nas. Oni koji imaju nevjerovatne pare, oni su dobrotvori, znaš, dobrotvori. A ti koji su to sve stvorio i koji se boriš za svoj narod i sve ostalo, ti si poslednja baraba, čoveč. Radnička klasa, kaže, on je radnik, fulj je, znaš, ali ako si trgovac ili nešto drugo, ti si gospodin čovek. Tako je to bilo i pre Drugog svetskog rata. Kapitalizam nameće tu logiku, prijatelji moji. Pogledaj na grobljima samo spomenike, kaže, trgovace. Pogledaj kakvi su spomenici trgovaca. A pogledaj, nema spomenike radnika, pazi, nego su ono, zakopili ga tamo, bili i trava ga pojela, znaš. Ali trgovac, pogledaj na šta liče te barabe. Evo ti u Americi, u Nemačkoj, najbogatiji čovjek ti je direktno vlasnik Lidla. 81 milijardu evra ima, ej, vlasnik Lidla, čovječa. Evo sad su gurali taj smrdljivi Lidl kod nas ovde. To je to, je. Trgovina. Trgovina, najgore pljačka, razumiješ, još je Isus Hrist bio, znaš koga je on izbacio bio, čoveče, pa naravno trgovce. Hoću da ti kažem koliko je to prljio, vidiš što znači kapitalizam. Trgovina, na. Otkupiš jeftino, prodaš skupo,
praviš ono veštački, znaš, nestašić ovo ono. Evo ti medicina, zdravstvo, ko plaća farmaceutsku industriju i medicinu? Pa sirotinja, penzioneri, bolesna deca i ostalo. Pa njih ta džubrad u tim farmaceutskim, u tim apotekama plaća, pljačkaju. Tu sirotinju, pre svega sirotinju pljačkaju ta džubrad. I to je dobilo neverovatne razmere, čoveče. Ne smeš da uđeš u apoteku da kupiš više lek, bre. Ali bi trebalo to da bude ipak besplatno? Pa naravno da bi trebalo, pa bilo je besplatno, pa bilo je, ali to je bio komunizam, je. Tako govori o tom vremenu. Kad je bilo zdravstvo i lekovi su bili besplatni, prijatelji moji. A danas nema toga. Danas se priča o tome kao da je to neka fantazija sa nekog sa meseca. Ako tome progovoriš, ti si ludar u tešanju, čoveč. A šta je logičnije nego da bolesnom čoveku se pruži mogućnost da ozdravi? Ko je to humano društvo, ko je to demokratija ako ne pruži mogućnost čoveku koji je bolestan, pogotovo detetu, bre. Nego umire tamo na ulici. Pa pogledaj samo Ameriku, na što to liči. Preko 60 miliona ljudi nema bre nikakvo zdravstveno osiguranje. Pa da li imaš predstavu šta to znači? Znači oni mogu da umru i na ulici. Pa i umiru, ne da mogu, nego na desetine i desetine hiljada ljudi. Tako je sad svuda zapravo, u Nemačku isto, to je tolike su razlike socijalne da to prosto zapanjička. 45 Nemaca posjede, ono koliko posjede, 40 miliona nemačkih građana. Pa kako je to moguće, čovječe? U zadnjih 20 godina to su takve socijalne razlike da je to zapanjička. I oni naravno sada počinju da se plaše, ili se plaše, naravno će ljudi da se dignu jedno dan. Neće to večno da traje. Tako da, kažem, svi ti momenti, znaš, su tu prisutni, međutim, za mene plaši da je u rukama ti džubradi kapitalistički se nalaze takva sredstva za masovno uništenje da ti monstrumi u jednom momentu mogu da se odluče da bukvalno bace bombe atomske na svoj narod, pazi. Bukvalno da bace na svoj narod. Ja ti kažem da u Americi 99% političari kapitalista, kad bi se radilo o njima, znači o njihovim interesima i opstanku kao kapitaliste, da bi bili u stanju da bace na svoj narod atomske bombe. To ti garantuje. Zato su napravili one female logori i sve ostalo, čoveče. Nema, oni nju gledaju ko stoku. Ma kakva stoka, čoveče? Prema stoci imaš, jer od stoke ne mora se plašiš. Ono, ako je ne daš vode, ostalo on će da crkne. A čovek možda se bori. Znači, ti se plašiš od radnih ljudi koji će jednog dana će da se dignu, čoveče. Tako da je taj, mislim, evo, pomenuli smo to, taj sport i to, mislim, to je, zato on toliko dimenziju dobio, prijatelji moji, zato ti sportisti dobio tolike pare i ostalo, znaš, da zaglupljuju masu, znaš, to je duhovna droga za radne ljude. Ja stalno citiram Kubertena koji je posle oktobarske i revolucije i Minhenske rekao da je sport najjeftinija duhovna droga koja drži, hrana koja drži radne masu u pokornosti. To je princip, zato je on mitološka ličnost, Pierre de Coubertin, svuda, razumeš? Sport kao najvažnija duhovna droga. Ona je antički princip što je bio rimski, razumiješ, hleba i gara s timo što je sada što manje leba više gara, razumiješ, i drugo, sad je u pitanju radnička klasa, ne tamo ne plebs koji je bio parazitski, tako da. Tako da je sve veće presje, znaš, reality, ti prljavi programi, znaš, i tako dalje, tako dalje. Samo da se ubije um ljudima, jer bez uma ne može da se stvari novi svet. Znaš, ne može da se razvije vizionarska svest i da se stvori novi svet. Zato daju te vanzemaljce, piramide, bosanske piramide, one piramide, ove piramide, razumeš? Marsovci, ovi i tako daje. To je, vidiš, to je cela priča. Ona gospa iz Međugorja. Znači, isto se sad ponavlja svojim bosanskim piramidama. Ista priča. Hoštepleri koji nude jedan lažni, virtualni svet ljudima koji su spremni to da prihvate. Znaš, jesu usamljeni, jesu ništa u stvari. I onda su spremni da prihvate najgore idiotluke da bi imali neku vrstu kompenzacije. Znaš, to je u stvari eskejpizam. To je najvažnija industrija kapitalizma danas. Eskejpizam. Bekstvo, čoveče. Bekstvo iz realnosti. I to je prisutno svuda u svetu. Znaš, to je nevjerovatno koliko taj mehanizam je značajan i kako funkcioniš. On je nevjerovatno efikasan u stvari. Znaš, jer su ljudi sve usamljeni. I onda jako je teško, znaš, kad si usamljen, da imaš otpor, da imaš neki svoj odnos. Znaš, ne moš ništa sam da uradiš. I stalno se sučeljavaš s tim da ne moš sam ništa da uradiš. I onda bekstva, znaš, bekstva. I to je toliko je to razvijeno, pazi, to je sad danas, evo, doručkuj sa vanzemaljcima. Doručkuj sa vanzemaljcima. Ali kad pogledaš, mnogo ljudi izgubilo posao. Da li ti ljudi sada sede kući i čekaju milostinju države? Jeste, to upravo radi. To je najžalostnije, pazi. Taj politički, na toj osnovi bi trebao se razviti jedan politički pokret, pravi politički pokret, da je radnička klasa nosila svega. Međutim, ljudi su toliko razbijeni, toliko su izgubili poverenje da mogu sa svojim angažmanom da nešto bitno promene. Znaš, jer stalno je sjaši kurta da uzjaši murta, znaš.
I drugo, nema više tih velikih kolektiva, o tom smo razgovarali, znači nema više one baze radičke koja je nekada bila industrijski proletarijat i tako dalje. I onda ljudi rade na sitno, rade kod privatnika ovo ono, možda izgubi sutra posao i svako gleda svoju zadnjicu, što je jako logično, konačno. E tako funkcioniše na zapad, razumiješ? Zašto nema tih ozbiljnih radničkih pokreta i to? Zato što je potpuno je razbijena radnička klasa. Razbijena je i onda vrlo je teško doći do neke integracije. Znači, to momentalno dođe, znaš, ono, to je ekološko i tako dalje, i to samo pukne i nema konkretno političkog efekta, znaš. I za sad s tim štampanjem para, sa Evropska unija, to je nevjerojatno koliko je para, to su hiljade milijardi evra su štampali u zadnjih nekoliko godina. Hiljade milijardi evra. A Amerikanci to niko ne može više ni da izbroji, milijarde dolara koje oni štampaju. I to je jedan, to je u stvari svet kako postoji, razumiješ, to je jedan veštak, to je jedan virtualni svet, mi živimo, to je najbolji dokaz da taj finansijski svet, da je to jedan virtualni svet u kojem mi živimo. Međutim, najvažnije je da li je Đoković pobedio Nadal ili Nadal Đoković, znaš, vidiš, to mi se radi. Nas vode, prijatelji moji, na idiote. I to baš ti mediji, pazi, to je jedan projekat, to je jedan, kako ti kažem, jedan naučni projekat, kako ljude napraviti idiote. I tu sport ima najvažniju ulogu, razumiješ? Najvažniju ulogu ima sport. Čak i sad kad nema publiku, oni... Nema veze, ti si još i gore kad si u kući, razumiješ? Ili možeš i da cugaš ovo ono i tako dalje, znaš, onda maltretiraš sve svoje i tako dalje. Znaš, to je još i gore sada, znaš. Jer ti si sad potpuno opsednut time, ti nemaš nekome ni da kažeš nešto, pa da kaže neko ko ne moj komšija, ja ga pitam, pa šta je, opet si gledao 3 jutru Đokovića, a ovaj kaže, pa jesam, kaže, ali ne znam zbog čega sam to radio, znaš. Ne znam zbog čega to radi. Čovjek je polude u stvari. Znaš si da ustaneš ujutru, da gledaš nekog klipa na tamo polog pismenog, razvojiš neke gladijatore cirkuske i da ne znaš zbog čega to radiš. On ne zna šta će sa sobom više. Nema taj orijentir jedan koji smo mi nekad imali i pre drugog svjetskog rata i ranije, imao si neke tradicionalne vrednostne orijentire, znaš, imao si neku, kako ti kažeš, neki smisl život imao, Aleksandre. Imao je smisl, imao si neki smislni život. A danas sediš pred tim smrdljivim televizorom, ti idioti ti ubijaju mozak, sediš pred kompjuter i ubijaju ti mozak. Znaš, ti si postao jedan majmun, bre, jedan idiot. Ja ti kažem, u zoološkom vrtu majmuni su više razumna bića nego što smo mi danas u ovom smrdljivom kapitalističkom svetu. Majmuni su više razumna bića. Evo, idi snimajte majmune, idite u zoološki vrt i gledajte kako se majmuni ponašaju. Ja ti kažem da u njihovom ponašanju ima više umnosti, pazi, nego naše ponašanje kad se nađemo u društvu. Eto, dotle došlo. Da, a gledamo opet, ljudi kažu nećete moći da putujete ako se ne čipujete i onda ljudi kažu, ok, ajde, ja hoću da putujem, ja ne mogu da živim bez toga, daj, gde je taj čip? Ma nema, prijatelji moji, u Švedskoj su prihvatili bre čipovanje, bankarski, ovi i neko dalje. Čovjek je sve više deo tehničke civilizacije, sve manje čovjeka, sve više deo tehničke civilizacije, zapravo je sve više robotizma. I što je najgore, čovjek to prihvata, znaš, jer to pitanje, to je modus vivendi, znaš, to je način da preživiš. To je način da preživiš. Ako nećeš to, ti se odmah sučeljavaš sa celim poretkom. To nije uopšte naivno, pazi. Ajde jedan bankarski službenik, kao ti si bankarski službenik, i sad dođe ti direktor i kaže, čip ovo ono. I šta ćeš ti da radiš? Imaš decu ili nemaš decu, treba da preživiš, razumiješ. I ti sad gledaš njega, hoćeš ili nećeš, izgubiš posao, on te stavi na crnu listu, i šta ćeš da uradiš sutra? Imaš dugove tamo za kuću, za ovo i tako dalje. Nema, brale moj, sve će da uradiš. Nema, to je strašno koliko je taj totalitarizam, taj načinom života, ja stalno to ponavljam, to više nije neki politički sistem po sebi, nego je sam način života koji u funkciji kapitalizma, reprodukcije kapitala, on je postao totalizujuća moć, prijatelji moji. 24 sata mi živimo pod terorom kapitalizma. 24 sata. Od toga šta jedeš, od toga šta piješ, sve je zatrovano, sve je uništeno, pazi, sve je ono što nije za čoveka u stvari. Uzmi samo tu Coca-Colu, pa koji normalan čovjek, ja sam rekao da ni svinje neće piju Coca-Colu, koji normalan čovjek će da pije tu bresmrdljivu baruštinu čoveč? Ali putem tog modela reklame i tog ideološkog modela, kao znaš, sad je to Amerika, znaš, ti uzimaš ili to onaj McDonald's i ostalo čoveče, ni pse to kad se ohladi, pa to je strašno šta je to čoveč? Ne, ti to jedeš, dereš, ono, znaš, to priča sam ostalo vode u Mekić, kaže, znaš, no, kona priča, znaš, slavna rođendane, jest, hodočašće, znaš, to je to, samo zato što osjećaš da si u toj sferi, znaš, tog velikog sveta, to znači kapitalizam, jahte, znaš, ovo, ono, tamo,
Nema, ne vredi to. Vladavinu glavanu, to je ono što je Kuberten preporučivo Hitleru, da je najvažnije, kaže, vladavinu glavanu. Znaš, i to tako isto sport preporučivo bio, kaže. Da bi mogao da se vladu institucijama, znaš, to je isto Kubertenova nevjerojatno značajna. Kaže, najvažnije vladavina u glavama da bi mogao da se vlada institucije. Vidiš ti ko je to đubre bilo, taj Kuberten? Veliki olimpijac, evo ti. Viš koliko to politička priča, prijateljima. Vladavina u glavama. E, to se dešava. Vladavina u glavama. Znaš, da ti vidiš ono, da tačno ono, vidiš tuđim očima svoj život, svoj svet, sebe, čoveče. Sa tuđim očima vidiš zapravo sebe. I ti toga nisi uopšte svestan. Pa nisi uopšte svestan toga. Pa evo, kompanije najviše ulažu u reklame, više nego u razvoj, u kvalitet proizvoda, i upravo te neke kompanije na svetskom nivou stalno imaju neke moćne reklame. Pa to je glavni princip kapitalizma, da reklama prodaje proizvod, i to je s time završena priča. Znači, treba ljude natirati da kupe ono što im uopšte ne treba. Evo, ja sam navodio taj podatak da u Nemačkoj preko 40% odevnih predmeta koji se kupe, da uopšte ih ljudi ne nose, uopšte ih nikad ne obuku. E sad možda vidiš, pazi, to je skoro polovina ukupne prodaje odevnih predmeta u Nemačkoj. Pazi ti to ludilo, ovamo ti propada priroda, sve živo, znaš, ono, godišnje preko 13 miliona svinja ubiju, bacaju đubre u Nemačkoj, pazi, 13 miliona svinja ubiju, bacaju đubre da bi cene održali. O tome sam govorio na emisiji, baš ne znam da li ovde kod tebe. Imao sam i Špigla, sad nemam to, pošto traže pare, pa više nemam taj Špigla, razumeš, da mogu da ga citiram, makar u tom smislu. Beda jedna, čoveče, to je takva stravična destrukcija svega da to jezivo. I nema, to je jednostavno u glavi je ti to da ne postoji druga mogućnost, da mora da prihvatiš to jedna defetistička logika koja se stvara na toj fatalističkoj osnovi. Znaš, stvari se razvijaju tako kako se razvijaju, mi smo niko i ništa, i vanzemaljci sve određuju, znaš, ili neke vanzemaljske sile u vidu Boga ili u vidu, ne znam, nekih spodova ili šta znam. Samo da ti, da budeš niko i ništa. I tako sebe da vidiš, pazi. Da stalno postaviš pitanje, ko sam ja, šta sam ja, znaš. I sudbina sve određuje, razumeš. Sve određuje sudbina i ti si jedan ništarije, razumeš, jedan balončić tamo nekoj, ona voda smrljiva te nosi, izbacite i gotova priča. To ubijanje dostojanstva ljudi, ako je neki sistem nekada više ubio dostojanstvo ljudi nego danas, to je kapitalizam uspio da uradi. Znaš, to nije kraj istorije, ko što kaže to đubre od Fukuyame, ali se radi o tome da je ovo je jedan takav pad istorijski, prijatelji moji, takva strampudica istorijska da je to zapanjeći, gde se mi sada nalazimo. Pogotovo za te male narode, takozvane, to znači, pazi. I mi jedino sa drugima koji se bore, znači u svetu, mora da se povežemo, da se borimo, znači mi sami kao takvi ne možemo ništa da uradimo. Ne možemo ništa da uradimo. Ja ne kažem da ne treba se borimo, ali u smislu bitnih promjena mi mora da budemo otvoreni prema svetu, pre svega prema onima koji se bore za slobodu i ostanak. Oni su naši pravi prijatelji. Jer mi ćemo prvi nestati, prijatelji moji. Za nekoliko godina srpski narod neće više da postoji. I to ovi idioti ovde, njih baš briga, jer oni šalju decu u inostranstvo da žive, u bankama na zapadu su im pare, i šta njih briga ovde za Srbiju? Srbija je ono, znaš, da dođu i da vide šta još možda drpe, da opljačkaju, znaš, i da imaju neku poleđu, da mogu se prodaju bolje na zapad. Mi smo njihovi taoci, mi smo taoci ti džubradi, koji ovde se, znaš, pojavljuju i u studijima, svuda, znaš, ono, frari o delima, ono, sve su, znaš, divni momci. Im pričaju o našoj evropskoj perspektivi, znaš, mi samo nas, Evropa čeka da, a zna si zašto nam čekaju. To ti je ko kad imaš ono prase, znaš, za novu godinu, pa kaže, jao, svi ga vole, znaš. Znaš, svi vole to prase. I zna se da će prase da završi. E, tako nas vole na zapadu. Ko što vole prase, jebate. A da li misliš da sada ove kompanije što dolaze strane u Srbiju, zapošljavaju ljude, da li je to isto deo nekog plana da se ljudi nekako sputaju u tome, da kažu evo imam posao, neku platicu i to je to? Aleksandar, oni dolaze ovde da bi pljačkali naše radnike, znaš, oni tako dolaze. Oni ne donose ništa ili donose neke investicije u smislu otvaranje nekih prostora, nauka i šta znam i tako dalje. Oni ovde gledaju zato što ti je jedina radna snaga i ono što mu je potrebno da bi mogao da na svetskom tržištu naš bolje proda ovo ono. Mi smo postali ono ko ona zemlja trećeg sveta pa još gore je. U tom smislu oni dolaze ovde. To nisu investicije koje ti daje šansu nešto da razviješ. Ništa oni ne investiraju. Oni te u stvari pljačkaju. Oni pravo tebe džubretarsku radnu snagu i kupce. Eto to oni rade. To su radili u Rumuniji, Bugarskoj, bilo gde. Kvalitetnu radnu snagu ti otimaju bukvalno.
A ostati ovde samo ono, znaš, đubretarska radna snaga i ono, da možeš da prišrafiš nešto, znaš. I to je cijela stvar. Naučni um, mi više praktično nemamo ni u političkoj ravni, oni pravi ljudi koji imaju pameti, niti u toj branši, razumeš, privredne, ne znam čega druga. Gde su ti naši instituti? Gde su ti naši pametni ljudi koji su nekad stvarali čuda? Otišli su na zapad ili su pomrli, jebi. Nema, to je princip uništi konkurenciju, znaš. Tako su bombardali našu zemlju 2000. godine, taj đubre od američke, pazi. Oni su sve ciljeno, samo je bio povod to sa Kosovom i pričao Miloševiću. Nisi te u besedi da prodaš svoju privredu, završena priča. Udri po preduzećima, uništavali su sistematski sve najmodernije fabrike u Srbiji. I to va đubrad, niko o tome neće reći da progovori. Niko reč o tome neće da progovori. E, to ti američka i nemačka i ne znam koja druga demokratija. Uništi konkurenciju. Sve ono što je moglo da njima konkuriše i da stvara šansu da se mi razvijemo, oni su praktično uništili bombama. A sad nam uništavaju tako što ti, razumeš, te naučne projekte, šte god kreneš ono da možda im konkurišeš, oni samo ti zatvori. Zato ti daju te kao, znaš, ovamo ti nešto pomažu, pa krediti ovo ono. A u stvari to je sve kontrolisano, prijatelji moji. Tačno se zna da ti možda uložiš lovu. Tamo gde možda im konkurišeš, nema ništa od toga. Nema. Mi smo u statusu kolonijalnom, to je praktično na ropski status kad malo gledaš ovako te mene. Ti nemaš više nikakvu mogućnost da odlučuješ o bilo kojem, nemaš jednu banku, nemaš finansije, nemaš ništa svoje praktično. Eto, sve pare su ova đubra dosovska prebacili preko 55 milijardi evra. Zašto njih neko ne tuži? Zašto ih ne pohapsi? Zašto ih neko ne pohapsi? Ne pada na pamet, su oni udružili, oni su zajedno učvorili svojim đubradima koji su danas na vlasti. To je sve jedna, ono, ko svinska creva, čoveč. To ti isto sad sa Crnom Gorom, što ne pohapse te koji su protiv koji su bili pre izbora. Pa to je bila katastrofa šta su pričali ovi Krivokapić i ovo stavili. I šta se dešava? Kaže, pomiri. Sad su se pomirili, pa kako si mogao se pomiriš sa đubradima koji su milijarde evra drpili i dolar i to? Kako je to pomirenje? Pa valjda treba pravna država funkcioniš, što ne pohapsiš tu đubra? Jesi tako došao na vlast? Nema, to je, mislim, ta poleđina jeziva, znaš, to je ono što se ne vidi, znaš, to je sve ono pevaljke, sportisti, ovo ono, znaš, to je javna sfera, reality, ovo, ko je koga pljuno, ovo ono. A ispod toga, prijatelj moj, ispod žita, đubrat sedi u kafani, dogovaraju se o milijardama, pazi, dolara, evri, tako dalje. I ti nemaš pojma o tome, niti treba te za njim. Korumpirao si policiju, korumpirao si vojsku, sve si korumpirao, znaš, svi oni koji mogu da urade nešto. Ti si ih kupio, na ovaj onaj način. I onda možda radi što ćeš. Ali vidiš, kad je bilo bombardovanje, nisu gađali Železaru, onda ovu duvansku industriju, a to su baš kupili posle Amerikanci. Pa, prijatelj ima ceo, to je plan za bombardovanje bio, naravno, koji je rađen u dogovor sa dosovcima. Znači, oni su, čitava ta priča, bombardovanje izvedena bila sa Đinjićim, Tadićim i celom tom strukturom. Razumeš? To je tačno se znalo šta je, to isto sa vojskom, šta će biti uništeno i tako da je sveli su na vojsku, na šta bili. Na vatrogasnom četiri. Tako da je to, i danas u stvari su posledice onoga što su ta đubra dosovsku radila, ali ovi su samo dodali, znaš, umesto da su doprinali, oni su dodali da se tu stramputicu ide u stvari. Znaš, u tome je problem, Aleksandar. Što ti ne otvaraš perspektivu nekog kvalitetnog iskoraka u to da budemo svoji na svome, a bez toga ti ne možeš da preživiš. Ne možeš da preživiš, prijatelje moji. Onaj ko ti drži privredu rukama, banke, odnosno novac i sve ostalo, on ti određuje sudbinu. Možeš ti da pričaš ovako u studijima koliko hoćeš, ali tamo gde su pare, prije, to je suština svega. Onaj ko drži pare u ruci, on ti drži sudbinu. Celog naroda, praktično. To je logika sveta koji jeste, znaš. Sveća se da nam je Dinkić obećavao po 1000 evra. Ma kakve obećanja, ta đubre, šta se oni radili, čoveče? Oni bi trebalo da budu obesine vrh 10 puta na granu, dovoljno i dan put da budu. E sad, ajde da ne bude da ja sam ovaj. Nek budu samo uhapšeni i nek budu osuđeni na doživotnu robiju. I nek se bar deo para koji su opljačkali vrati u zemlju. A od toga nema ništa, nažalost. Oni dalje gazduju ovde, znaš. Gazduju zajedno s ovima ništarijama koje su... koje gledaju samo da se razumeš ko će koliko da uzmeš. Eto je to. A sada kad pogledaš, neke stranke su bukvalno nestale sa političke scene nakon izbora, evo Čeda Jovanović njega. Ma kakve stranke, bre, to su sve barabe kriminalne koje su samo imale pro forme, to su, bre, privatna, razumeš, svaka stranka je u stvari privatno vlasništvo par ljudi koje plaćaju Amerikanci ili Englezi, Nemci i tako dalje. E to ti je sa Čedom i takvim tipovima.
I Čanak isto. Taj tip je odavno treba da bude u zatvoru, čoveč, ono, doživotna robija. To su gospoda, zna se, Amerikanci su iza i tu se tačno vidi ko je sve organizao bio. To su njihovi ljudi, ko što je jedan Navalni. Što ide Merkelova kod njega u zatvor, pazi, oni svi znaju to nameštali. Ko što ne Hodorovski, 20 ljudi ubio najmanje, i tako dalje. Išao Genscher da ga pokupi iz Sovjetskog saveza, odnosno iz Rusije i tako dalje. Hoću da kažem, to su njihovi ljudi. I kad ti ne možeš ništa da uradiš na vojnom planu, ekonomiji to, sankcije ovamo namo, ti gledaš iznutra da bušiš i onda ta džubrat kriminalci, ko što je taj Navalni, koji treba da bude u zatvoru doživotna robija, on je njegov brat, oni su ti heroji, znaš, ko što su sa Tačijem, Hardinjem i tako dalje, ubicama monstruoznim, i Merkelo, svi živi, grlili se, ono, znaš ono već, Amerikanci ti ne priča. To su njihovi glavni ljudi, najgora džubrat koja postoje na ovom svetu. To su najveći prijatelji po znacijem navoda, Amerikanaca, Nemaca i tako dalje. Najveći prijatelji, oni im obavljaju posao. I kad dođe vreme, znaš da im ne trebaju, sam ih ovako šutno, razumeš. I završe priču. Tako da je to u stvari, tu se vidi prava priroda zapadne demokratije, prijatelju moj. Na ljudima koji oni neguju u ovom prostoru, oni neguju ljudi koji se bore za slobodu, za opstanak, za razvoj naših ljudi. Oni neguju one koji nas uništavaju. To su njihovi ljudi na ovom prostoru. To su prostori sa kojima se grli Merkelova ili Trump ili tamo Biden i to. To je ista priča u stvari. Samo je, da li je ovako ili onako, da li je neko debo, mršav ili nešto, u konačno nama dođe isto je. To su džubrat koji gledate u ništa je. Ma, mislim. A šta misliš o tome što, evo, i Srpska radikalna stranka više nije u skupštini, Šešelj? Ma nema, Šešelj se prodao, mislim, to je gotova priča, čovječ. Što mu je veći stomak, to mu je manja pamet, jebote. Nema, to je jad i beda, on se pripremio, porodična priča, znaš, uzeo pare i naš ajsad sinovi i tako dalje. Sve to ima svoje, prijatelji moji. Nema, to je, politika je mnogo prljava, znaš, mnogo je prljava. Uvek je bilo u narodu, to i moja majka govorila, kaže, sine, vodi računa, politika je kurva, znaš. Ali stvarno je to tako, to od kad postoji, kad se stvorila država i naša i bilo koja druga, znaš, stvarno, politika je kurva. I vidiš, tipovi se, razumeš, tu nafatiraju se ovo, ono, priče je ovo, ono i to. I samo se uplove, znaš, i pripreme pare po inostranstvu, sve ostalo obezvede svoju dečicu. I onda, samo vidiš nestanu, znaš, utonu, znaš. E, to ti se dešava. Mislim, meni je jako žao što ljudi koji su i mogli i koji imaju pamet i znanje, znaš, koji su mojim štima, oni su nestali praktično, uzeli su pare i gotovo je priča, znaš. Tako da, eto, to i sa Srpskom radikalnom strankom i to, ništa nije čuno. To isto sa SP-om bilo, sa Draškovićem i tako dalje. On je potpuno propastio tu stranku bio zbog para, čoveč. Lulova je pitanju bila i gotova priča. Ali on je na vlasti sad, da. Pa evo, sad, nemam pojma, ja ne pratim to. Toliko mi je muka, mi je više, kaže, ne gledam televiziju od 2003. godine i to mi je najbolje što sam uradio u životu, što sam izbacio televizor iz kuće. I sad selektivno gledam i radim našim materijalima koji, mislim, da mogu da još, eto, neku godinu ako izguram, pa da dam još neki doprinos da ovi mladi ljudi, nisam ja sad neki mesija, ali hoću da kažem samo da ta kritička misija koja otvara prostor u budućnosti, ona toliko nedostaje, nažalost, nije prisutna, razumiješ, ja bih volao kad bi bilo tu više ljudi koji bi progovarali i koji bi otvarali, mislim, čovjek je, bit će budućnosti, bez vizije sveta, budućnosti, tako da je čovjek nije čovjek. Ako nije istorijsko, odnosno vizionarsko biće, čovjek nije čovjek, on je na nivou životinje. Eto, mi smo došli na taj nivo praktično, između životinje i robota. Znaš, tu smo se ulavili negde. I kako se stvari razvijaju, sve više ćemo biti roboti. I to ti je čipovanje i sve ostalo, znaš. To je tehnički svet koji ulazi u čoveka, najbukvalnije, znaš. Kad ti gledaš te princip uništenja tradicionalnog čovečanstva, zašto se i Hawking zalagao i mnogi drugi naučnici, razumeš, tako da je. To je u stvari potpuno uklanjanje čoveka one poetičkog bića, čoveka igračkog bića, emocije i tako dalje. Nema. Ti si neka vrsta robotizovane nakaze i to je cela priča. To su ti hollywoodski filmovi, znaš, sve što se daje. Tvoji deci kad gledaju te crtače i ostalo, tu uopšte nema emotivnog odnosa. Tu uopšte nema razvoja, ja sam gledao povremeno po... To je strašno šta daju, razumeš, to je sve ona operacijona priča, ko je koga, znaš, eliminisao, ko je ovam, znaš, sve neka fizikalija, neka borba, znaš, nešto i tako daje. Samo pucačina i klanj. Gledaš tu decu, znaš, te devojčice kao malo, ono je brez, gledaju ko neki monstrum i čoveče, zašto to dete ne može da ima neki emotivni odnos prema drugom, znaš, ono da osjetiš da ima tu neku toplinu ljudsku i to, ma kaki čoveče, bre. Jer odmah provocira u tom detetu koji gleda to, koji roditelje vidi mesečno možda 3 puta, razumeš, i sedi pred kompjuterom ili televizorom 6-7 sati. Pa taman postati njemu daju crtači koji njemu provociraju emocije, koje postavljaju pitanje roditelja. Pa zašto Disney ne strpaju i uopšte nemaju majku oca? Šta misli, zbog čega nemaju majku oca?
Pa zato što bi ta deca koje crtaju te crte, oni bi poslali pitanje, čekaj bre, gde su moja majka i otac? O tome se radi. Nema, to je strašno, to je svet neusamljenih ljudi, to je svet bolesnih ljudi, to je neverovatno detinjstvo kako se stvaraju patološke ličnosti u tom kapitalističkom svetu. I onda normalno da sve mora da prilagodiš tome, prijatelje moji. Ne smeš da provociraš. I ljudi će da izađu iz sebe, da tako kažem. I postojeće pitanje, čekaj bre, ko sam ja? Šta ja radim u stvari? Ej bre, ko to mene? Mislim, šta se dešava oko mene? Kako postaju ljudi pederi, lezbejke? Kako postaju pedofili i tako da? Kako je to moguće sve, čoveče? To je bre svet koji to proizvodi. I ti moraš da daš legitimitet tome. Razumno, evo levica, u Nemačkoj bilo gde. Ako nisi za pedri lezbejke, ej, Aleksandre, ti si najgori homofob. Ja ne znam šta su mi, kako su mi pljuvali posle ovog teksta što sam objavio u poslednjoj revoluciji. To je neverovatno, čoveč. Odakle su te pljuvali? Evo, moj prijatelj, pričao sam o tome, bio iz New Yorka, što je bila naša spisateljica, žena što je bila, kako se zvaše, setit ću se. I ona mi, kad sam je poslao, kaže, si ti normalan u 12 noći, znaš, ona imala dubog glasa, znaš, imala, ali kao, znaš, i u 12 noći me zove telefon, i on kaže, ti nisi normalan, jesi vidiš šta si napisao, svi moji prijatelji u Njujorku su ili pederi ili lezbejke, kaže, si ti normalan, kaže, kako možeš takve tekstove da pišeš, znaš, Nađa Tešić, nažalost, umrla skoro, bila je, ja, draga žena, dobar pisac je bila i tako, onaj brat je bio Steve Tešić, to je bio u Hollywoodu, i i onim glasom njenim 12 noći, ja kada čuješ, zaledi se, i ona meni počne predavanje. Ja sam joj ono, rekao sam, nema više mi se javljaš, to je bre moja stvar. Šta ti meni držiš predavanje, bre, kakvi će rekao se pišem? Ti si druži, kaže, s kim god hoćeš. I ona mi se žena posle izvinjavala, znaš, bila je neprijatno. Znaš kako je na mene, znaš, kriknula na njemu s onim svojim glasom, uplašio sam se bio čoveč, znaš. Kaže, svi moji prijatelji ovdje su, kaže, pedri lezbejke, a ti ovakvi, kaže, tekstove pišeš. Ma, beda jedna, čoveč. Veliki levičar je, to je nema, to uopšte ne postaviš je klasni moment, ne postaviš je opstanak čovečanstva, ne postaviš uopšte prirodu kapitalizma. Nema reći o tome, prijatelji moji, nego je stvar o tome da ti sad treba tamo da, znaš, ono, decu, ono, da ih vaspitavaš, ono, znaš, da više nemaju nikakav identitet, ono, mislim. Strašno, mislim, to je, nema jedan protiv nikog lično, ali hoću da kažem da je to jedan pokret u stvari koji je anti-egzistencijalan, uništava mogućnost elementarnog biološkog opstanka čovečanstva, prijatelji moji. A da ne govorim tim kriterijima kad je u pitanju kulture i sve ostalo, o tome sam pričao. Pa 90% kultura ti mora da izbaciš iz udžbenika i svega gde se pojavljuje otac i majka, razumeš, muž i žena, brat i sestra, ono, znaš, roditelji, baba, deda, ono najlepše u poeziji, u svemu što je stvoren. Ti sad sve to moraš da izbaciš, čoveč. Da bi mogo da stvoriš prostore da se pronađu tu pedri i lezbijke, na primjer. Pa čovjek je brez tibre normalan čoveč. Ba ide, mislim, strašno, to je toliko je dobilo je to jednu patološku dimenziju, a to sve utiče naravno na zbivanje, znaš, ono potpuno ti razbija samosve, znaš, ti možda budeš ovo jedno drugo, ali mora da imaš neki kriterijum, prijatelju moj, mora da imaš neku samosvest ljudsku, čoveče, ako toga nemaš, ko si ti u stvari? Ti si jedna bre baraba, bre, pa životinje imaju neku instinktivnu prirodu gde se samo prepoznaju, znaš, gde znaju ko su, evo recimo jedan mali golubčić tamo, oni srpski visokoletači kad dođe, znaš, pa onda imaš oni obični golubi, oni ovo, znaš, oni su goli, mi smo ovo, a ti si ono, znaš, ti više nemaš nikakve kriterijume, ej, uskoro neće da praviš razliku mi sebi životinje ili između robota, nema veze, to se upravo i dešava, da ćemo mi ljudsko tražiti u robotima, pazi, jel ne možemo više da pronađemo ljudi, pa to se sa lutkama dešava ovim plastičnim, ovo što je u Nemačkoj i ovim drugim zemljama, pazi, milioni lutke se prodaju svake godine, bre. I priča se o tome, ti puđe, razumeš, i pet lutki tamo onih, i on znaš šta im radi. Hoće ti kažem, on u lutkama traži ljudskost, pazi, koju ne možda nađe u ljudima. Ej, bre, čoveč, pazi, dok je došla ta kapitalička civilizacija. E, to je demokratija. Što si manje čoveku, toliko si više u demokratiji. Jedan ruski sportista, ali je državljanstva američkog, britanskog, ne znam tačno, je na velikoj ceremoniji oženio lutku. Eto, to je bilo jedna onako baš čudna vest. Jel mu je lutka opalio šamar? Da, ne znamo šta je rekla. To mi znači, ako mu lutka nije opalio šamar, ona ništa nije bilo. Idi bre, čoveče, koja je to beda, mislim, dokle, to je toliko izrugivanje, prijatelj moji porodici, izrugivanje uopšte tom zajedničkom životu. Šta ti možeš ako nemaš porodice da uradiš, prijatelj moj? Kakav je to svet, kakav je to život? Pa seta, bre, imaju potrebu da se njuškaju. Nema, strašno, to je. Eto ti statistika spigla. 75% Nemaca ne žele da imaju decu. Pa kakav je to svet, ej, bre?
Imaš potrebu da imaš lutke, kola, džip, ovo ono. Nemaš potrebu da imaš decu. Pa šta si ti, čoveč? Ti si jedan monstruozna brespodoba, eto šta si je. Zabranili su ne znam koliko hiljada i hiljada zgrada u Švajcarskoj, Nemačkoj i tako dalje. Nema, ko ima decu, ne može da se useli u zgradu. Pazi, stanari koji zabranju, može da doneseš krokodile, pse, može da doneseš majmune, ne znam šta. Ej, ali dete ne smeš da uneseš, da uneseš bukvalno u zgradu, pazi. Ne smeš da ga uneseš, jer dete plače, dete se smeje, smeta im. Znaš, ne mogu da gledaju reality programe koji ti idioti imaju, koji ovi idioti ovde, jebik. Isto to imaju. I oni imaju svoje Đokoviće, jebik, i oni imaju svoje, one, znaš, one zadnjice, ne znam i tako dalje, kartišanke i tako dalje. I oni sve to imaju. Mi smo ih pokupili to odatle. I to im smeta, znaš, uznemiravaš ih, jer ne mogu dobro da spavaju. Po 10 nobri im uzmu uveče, razumeš, ili 3 litra piva, jebik. Idioti poremećeni. Ne, njemu kad čuje dečji glas, umešta se radeš, čoveče, čuješ dečji glas, smeh, plač, to je normalno za dete. Ne, to je najgore što možeš da čuješ, to je dečji plač i smeh. Koji su to bolesnici, čoveče? Nema, to je strašno. Ja ti kažem, ja sam živo tamo, onaj Bambir, ostalo, mislim, to da vidiš čoveka da vodi dete u šetnju, to vidiš samo s kučićima izlaze, znaš, kučići, to je samo, ali da vidiš ovako... A što imaju taj fetiš tako? Pa zato što su usamljeni, čoveče. U Berlinu skoro 51% žive u domaćinstvu jednim članom. Pa šta ti misliš? Nema to. On kad dođe kući, je kad ono, ja sam sam to doživljava, sam godina živo sam. To je strašno, čoveče. Uđeš unutra, ona praznina te ubije. Ej, ti neki moji prijatelji, znaš šta su radili? Uključi televizor, radio, sve uključi. Samo da ono, buu, znaš. Ko da, ja hoću da pulim, ne možeš da razgovaraš, možeš ništa. Kažu, znaš, ugasi to, nema šanse. Nema, to je ludilo jedno. Najvažniji način, u stvari, to sam više puta govorio, da čovjek se izbori sa usamljenošću, znaš. Ne samo samoće, nego usamljenosti. Postoji razlika u samoći i usamljenosti. To je najveći problem, čovječ, kako da se izbori sa usamljenošću. A pogotovo kad uđeš u godine, kad više nema nikakve šanse da stekneš porodicu, bilo šta drugo, to je strašno. To su takve psihičke, toliko ljudi je mentalno poremećeno da je to zapanjeće. Ne možeš normalno uopšte da razgovaraš s njim. Evo ti takozvani intelektualci ostali, ja sam gomilo njih i to sam isto pominjao bio. Sve pričaš ovamo na budućnost, levo desno. Pomenuo si decu, ej, razgovor se prekida. Nema. Čim se progovori o deci, ej, gotovo je. Zašto? Zato što nemoj decu. Niti će ih imati, jer. I sad pazi, to su ljudi koji su levičari, uglavnom sam bio sa levičari. Pa o kakvoj ti budućnosti možeš da pričaš ako ne govoriš o deci, bre čoveče? Pa deca su u stvari ta budućnost. Ako nema dece, nema budućnosti. U kom ti to svetu pričaš, čoveče? Ej, bre. Nema, zatvara se razgovor, čoveče. Nema više nikakvog razgova. I onda, znaš, kad ti pomeneš tu, da je najvažnije, da su deca, da ti mora da vodiš račun o tome, razumeš? I kako su da deca dolaze na svet i sve ostalo. A ne da li si imao seks analni, oralni, ili ne znam koji drugi, razumeš? I ne znam, peder i lezbijki i tako dalje. No ti si homofob, čoveče. Šta, pomenu si prava dece. Prava dece, smeš da pomeneš prava dece, da ne mogu se dobiti iz retorti i da prave od dece da ih prodaju ko stoku i tako dalje. Ti si homofob. Nenormalno si, čoveče, odmah ono kao, znaš, udri ga je. Nema, to su potpuno patološki ljudi. Znaš, ti vidiš koliko je taj kapitalizam u njima potpuno promenio dioptriju vrednostnu, ali u stvari sve je vezano za unutrašnje doživljavanje, znaš. Jer svi smo mi u stvari društvena bića i u tom smislu ljudska bića. I ono što se stvari tebi stvara kod društvena bića u uslovima određenim, tako ti doživljavaš druge ljude, razumeš? Tako doživljavaš druge ljude. Ja sam govorio o Freudu svoje vremena bio, razumiješ, zašto je on tako govorio? Pa zato što je on je u stvari projektovao sebe, znaš. On je o drugim ljudima samo mogao da govori na osnovu njihovog ponašanja, a jedini čovek koga je poznavao, pazi, to je bio on. I on je, poznajući sebe, koji je bio, u stvari, on je jedan Scott, razumeš? Koliki je bio Scott? On je u drugim ljudima video upravo to što je doživljavao, razumeš? Jer on je bio jedan sadist, on je bio sve to što je pripisivo drugim ljudima. Da je on bio jedan dobar, human čovek, on je u drugim ljudima vidio humana bića. Ali on je pošao od sebe. I svi mi polazimo u stvari od sebe.
I zato je nevjerojatno važno to vaspitanje od malena, razumeš, od malena, kako se stvori u tebi, ako se razvio, to ljudsko razvilo se. I ti prema drugim ljudima imaš drugi ljudski odnos, jer u njima vidiš ljude. Ako se od malena imao tretman od strane roditelja, koji su u stvari najgori zlikovci, roditelji su potencijalni najgori zlikovci, niko ne može više gore da uništi dete nego roditelji. I kad oni od monstruma stvore od malena, pazi, monstruma, on će naravno u svim drugim ljudima gledati monstrum. I nikom neće da veruje. I nikad neće imati ljudski odnos. Da on pomogne staroj ženi ili dete, ili majka s detetom, ono stepenica, znaš, na okolica. Ma kaki samo protutnje? Pa evo, gledamo u mojoj zgradi. Pa to je da ne možeš da veruješ kakvih monstrumi. Ne možeš da veruješ kakvi su to monstrumi, čoveč. Da pomogne, da nešto uradi, da znaš ono, pogotovo ti mladi ljudi. To je nešto nevjerojatno. Ali eto, život tim okruženjima i onda roditelji, ono, znaš, nemoj ovo, tamam posao da pomogneš, ne, šta da uradiš nešto, znaš, da ne, tam ti da radiš, ne, to svi, ono, znaš, bit će Zuckerberg, svi, 50 milijarda dolara te da sutra dimaš, i ti ćeš da radiš, da očistiš oko zgradi, ili nešto. Tamam posao, znaš, nema, to je strašno koliko je ošte ta radna aktivnost, znaš, i tu vidiš, to je strašno kapitalizam, znaš, samo ono, ko dolazi do velike para, možda bude ubica, droge, ono, drogom, da ne, ali ima pare. I svi mu se klanje, znaš. To neke tamo stanuje blizu mene, velike hrišćanke, znaš. I kaže, on je bio veliki gazda, znaš, govorio o nekim tipovima od pre rata. Kaže, drugog svjetskog rata, kaže, bio veliki gazda. A ja kažem, šta je taj veliki gazda radio? Kako što je radio? Kaže, pa bio trgovac. E, pa si hrišćanke. E, velike hrišćanke. Kaže, bio veliki, kaže, trgovac. A kažem, kako je došao do para taj veliki trgovac? I on je samo zbrisaše, znaš. Ali je važno da je bio veliki gazda, znaš. Jadnice. Mislim, veliki gazda. E, to ti je danas princip velikog gazda. Samo je bitno ti se pojavi pred zgradom, znaš, ono, imaš ćerkovo, ono, naš tip, krimo se, džip se pojavi, vidiš jedno džubre da mu ne uzmeš ora iz ruke, ali ima pare i vidiš mama, tata, trče dole, znaš, ono, došao Zeja, znaš, ono, vidiš jedno kriminalno džubre, ono, sav je, ono, istetoviran, znaš, ono, samo što sam mu nože izbio, znaš, ono, i fakiri, evo. I on se, ono, se pojavlja i gleda levo desno Armani odelo. I ćerčica utrčava u džipi. I on je sretni ko kučić. Dobro udali ćerku, kaže. Ima pare. E, to su ti moralni kriterijumi danas, takozvani moralni kriterijumi. Razumeš, živimo u jednom svetu kriminalac, u jednom bolesnom svetu. I danas, ako je čovek, ako nema, ako radi, on je niko i ništa. Evo ti iz Amerike. Jesi gledao emisiju koju daju naši tamo, kao naši ljudi? I ovako ide emisija, kaže, emisija uspešni ljudi. Jesi gledao to tamo neki vodi? Ja sam gledao par puta bio. Kao naši uspešni ljudi. A ko su uspešni ljudi? Oni koji imaju pare, znaš, uspeli. A oni koji rade po ceo dan, pazi, koji imaju decu, ono, bore se, koji su ostali naši ljudi po kulturi, jeziku i sve ostalo. Oni su neuspešni ljudi, Aleksandre. Uspešni su oni koji imaju pare. Pazi koliko je to strašno. I sad imaš od 10.000 ljudi naših u Americi. Jedan je takozvani uspešan, koji je došao do para. Možda i 50.000. A ostali su svi neuspešni. Znači, ti koji rade život svoga rada, bore se prežive, oni su neuspešni. Vidiš ti koliko je to prljevo, prijatelji moji. I to se nameće deci kao kriterijum. Kaže, uspešan čovek. I sad on gleda od malena sa prezirom, znaš, te ljude koji se bore, žive, pa kako će onda da pošte, bre, i svoje roditelje koji, recimo, žive od svoga rada? On će da ih prezire. Praviš neprijatelj, razumeš sebi, oj. E, to su kriteri. Kaže, uspešni ljudi, koliko mi je odvratna ta emisija, i onda vidiš tamo nekog tipa našeg, ono, znaš, sedi ovako, nabaci, ono, ima ne znam šta je tamo, neki kafančine, ili nemam pojma. I sad on je i tao drži neko predavanje, znaš, i to uvek naš drže predavanje, šta treba ovde da budi to. Oni ne znaju više Srbiju, prijatelju, na mapi da nađu. Oni ne znaju da nađu na mapi. Ne zna, nije naučio engleski, a zaboravio svoj jezik. I znaš kako govori? On govori ko ova baba jedna tamo iz komšilu kako govori, razumeš, kineski. On tako govori srpski jezik ili, razumeš, ne zna ništa, nema pojma više uopšte, nema veze sa svojim narodom. Deca mu se tamo, ono, poamerikanizovali se nešto. I on se pojavlja i drži predavanje, on sad, kako mi treba ovde da živimo. I ono, znaš, američki pogled na sve, znaš, on je sad, mi u Ameriku, znaš, ovako počinje, kaže, mi u Ameriku, znaš, mi u Ameriku, i onda kreće svoju priču, pola ga ne razumeš, vjerojatno i on ne zna šta priča. Ali je važno da je uspešan čovjek.
To ko onaj Panić, ako se sećaš onog idiota. Milan Panić. Milan da, Panić. Engleski nije mogao jednu rečenicu da izgovori, pravilno razumeš, ne znam koliko godina tamo živi, a srpski govori, razumeš, ko, ne znam ko je. I on se pojavljao ovde i on je uspešan čovek, naš. Bio premijer, da. Bio premijer, uspešan čovek. Eto ti ga je. Ali vidiš ti uspešni ljudi, šta se sve za njih govori. Ima ona afera sa ovim Epsteinom koji je... koji se navodno ubio ili stvarno ubio u zatvoru, o vezi njegovog ostrva mučenja dece Clintona, koji je tamo bio i svih njih. Pa to ti je, pa to ti je Amerika, američka demokratija. Tako funkcioniše u stvari i Francuska, tako funkcioniše Nemačka. Šta misliš, te rade tamo ti bogataši, mislim. Ili u Engleska. Kako funkcioniše Engleska kraljevska kuća i ostalo? Pa to je strašno, čoveče, bre. Evo ti, bila je slika jedna, ne znam da si to gledao bio. Vidi se parada nekad pred Buckinghamskom palatom. I odjedanput se iza vojnika koji ima onu šubaru, znaš, na glavi, pojavljuje dečko jedan tamo, visi na nekom, go potpuno dečko, pazi, dete, ima možda 10 godina. I silazi go potpuno niz, očaršav, znaš, koji je, ja ne znam šta je ono. I to su posle retuširali bili. Šta misli, u čemu se tu radi? Ba, to je strašno, čoveče. Zašto je ta Diana bila ubijena princeza i tako dalje. Samo to da se da, šta je on imala snimljeno, materijale, te dokumente, šta je radi, tako dalje. Nema, to su monstrumi, čovjek, to nisu normalni ljudi, to su monstrumi. Ali kapitalizam proizvodi te monstrumi, mi imamo ovdje isto monstruje, šta rade na tim privatnim zabavima i tako dalje, što to neko ne da? Nema, o tome nema reči, zato što sva ta džubrat koji su u vlasti i koji su blizu njima, svi u tome učestvuju. Nemo mi pedofiličke seanse ovdje i tako dalje. Još kako to podzemlje Beograda funkcioniše? Ali o tome se naravno ne piše ni novinari, ni bilo ko drugo. Jer se zna tačno koja je crvena linija. Če da skikneš tamo negde, razumeš. E tako je Epstein skiknuo, razumeš bio. Tako je skiknuo. Jer je očigledno teo da progovori da bi se izvukao na ovaj način. Koliko je policajaca samo bilo u tim aferama sa ovom Clintonom, kako se zove, Džubrulja, razumeš, i taj njen muž. To je neverovatno koliko je tu ljudi pobijeno. I to sve ono vrhunski, ono u Njujorku, policajce, ono sve pred penzijom, znaš, ono vidiš nestane, kaže, izvršio sam ubistvo. I onda pričaju nešto o Navaljnom i Novičok i ne znam šta drugo, a šta ta džubra tamo rade, čoveče, bre. Svaki dan koliko ima su ubistva u jednoj zemlji, bre, koja je skoro 50.000 ljudi godišnje budu ubijeno na ulicama, pa to je, bre, više nego u Vijetnamu, nego što je izginulo, pa da li imaš predstavu šta to znači? Da li su podatak u Meksiku izginulo u 14 godina preko 300.000 ljudi, još tri put je više ranjen, a u Americi daleko više za to vreme izgine na ulicama nego u Meksiku je. I sad to je demokratija je. Ma beži čoveče, mislim, to je, bre, monstruozan svet. Ja sam rekao jednom prilikom da je Amerika poslednja stanica na putu za pakao i to će se pokazati, evo, s ovim izborima i ovo sve što se razvije dalje. To je otvorena Pandorana kutija, to se uopšte ne zna više kako će. Ja koristim prilikom ovde, pošto znam da gledaju ove emisije i ljudi iz Amerike, naše i Kanade, preporučujem ljudima krajnje prijateljski, bratski, da se vrate dok je vreme. Da se vrate u Srbiju dok je vreme. Eto, to im preporučujem. Dosta tih mitova, razumeš, i laži. Mislim, to kako se stvari razvijaju sa tim militantnim grupama i ostalo, to će biti, ako krene građanski rat, što je vrlo moguće, to će biti katastrofa. Ja bih preporučio našim ljudima da se vrate dok je vreme. Da ne bi preplivavali Atlantik. A videli smo, evo, kad si to pomenuo, Clintona, ima neka fotografija gde ga masira devojka koja je bila žrtva tog Epsteina. Znači, to su, oni su razmenjivali tu decu. Moj, to je, bre, to su na stotine, stotine devojaka ostalo. Ja nisam u tome, mislim, čovjek koji u tome, naravno, mogu sve da ispriča ovako, ali... Čovjek može jednostavno da pretpostavi, pazi, ta pedofilička priča, bre. Kako u Engleskoj nestane svaki godin preko 40.000 dece, devojčica 7, 8, 9 godina. U Nemačkoj isto, koliko hiljade i hiljade dece nestane. U Americi to su stotine hiljade dece, čoveč. Gde nestanu ta dece? Pa prvo isiluju normalno pedofili, kako već šta rade, a posle kasape ih prave organe, pazi, znači organi. Prode organa. To je sa nasim jadnim tim ljudima koji su ubijeli na Kosovu i u Albaniji ta žuta kuća je ostala. To je sve preko američkih linija, preko CIA, preko engleskih običnih slučaja. To se nevjerojatna para uzima. I to je sve, ali ta javna sfera, te novine ostalo, pogled ko posjeduje sada te novine, televizije ostalo. I sad će oni da progovore, a manje više svi rade, a manje za Ameriku.
Normalno da neće, nego će ovaj da uvate Navalnog ili ne znam tamo, znaš, i onda će to da trube ili tamo šta se desilo ovde i Putin je za sve kriv. Znaš. A Putin ga i pustio. Jer kad kaže Novičak, znaš, to se odmah se kaže, samo što oni kažu Putin ga je ubio. Pazi, ali to je cijela priča, znaš, visite koliko je to prljavo, ovaj čovjek koji danas ima najveći autoritet u Evropi, koji je neprikosnoven u smislu popularnosti i još tog jednog ljudskog pristupa. Evo sama vakcina, Rusija kaže svima ćemo dati vakcinu, a pogledaj šta kažu Amerikanci, kaže nikom ne damo, samo za nas. Pa samo taj primjer ti govori koja to su to dva sveta još uvijek, čovječ. I ti pljuješ Putina sada koji jedino zaustavljaju tu monstruoznu mašineriju američku i tu je Xi isto ovo sad sa Kinezima, to je naravno, Kinezi su se digli, čovječe, neće da budu robovi zapada više. I od kako se ponašaju i treba da se ponašaju. Šta oni traže tamo u Kineskom moru, Južnom i tako dalje, razumiješ? Amerikanci imaju preko 800 baza u svetu i oni drže predavanje Kinezima, gde će oni, šta će oni? Nema, mnogo se promenilo, prijatelji moji. I ovo što su izbori ovaj, u Americi, oni su, i ovo što se Trump, kako se ponaša i tako dalje, oni su ranije, znaš kako rešavali ove probleme neizvesnosti? Odu, razumeš, pobiju milion ljudi negde, znaš? I onda cela Amerika je odmah izmaju, pošto u Americi principi izvadiš pištolj, ubiješ Indijance, ti si veliki frajer, John Wayne je bio, znaš, to ti je mit John Wayne. E to sad radi, to su radili uvijek američki predsjednici, znači, čim je gusto nešto ovo ono, on lepo uvati, pošalje vojsku ili Jugoslaviju, odnosno Srbiju, ili tamo Gvatemala, ne znam, Honduras, nije bitno, znaš, imaš neku tačku i ti uvatiš, pobiješ tamo 100, 200, 300 hiljada ljudi i ono, cela Amerika ti aplaudira, vidi ga, pravi momak, naš pravi Amerikanac je. I onda vojna industrija, znaš, svi te podržavaju i postaneš predsednik i onda opet gudliš, razumeš. E to je to ono što više nemaju, jer tu je Putin, tu su Kinezi i šta sad oni rade? Oni sad se preliva to unaz, znaš, ti više nemaš uopšte taj mehanizam politički koji su imali oni ranije da sve pesticu, znaš, gde god da su pesnica i sve onda, znaš, zna se kako to ide. Amerikanci, razumeš, vladaju svetom i sve sređuju. Sad više to ne mogu. I onda, pošto oni nemaju tu političku strukturu koju je bilo u stanju da pregovara do i tako dalje, oni sad su u panici, oni ne znaju šta će. I ti slušaš te idiote, to su takve protivorečne stavove iz istih partija, iz istih političkih grupa i ostalo. Ti vidiš da tamo ono što kaže naš narod je lud, pa da ne kaže šta zbunjenog je. E to se dešava u američkoj političkoj sferi. To je ko, ne ludi agatoni, znaš, nego ono sedam, nego ih ima jedno 2 miliona čoveče. Ovaj Trump jednog dana izjavi jedno, drugo dana sasvim suprotno. Ovaj Joe Biden, jebe, ti ne znaš ono, da li on mentalno, znaš, ti ne znaš šta je s njim, znaš, vidiš tip koji je prolupao, ne zna gde se nalazi, znaš, malo, pa mu se izgubi pogled, znaš. To treba bude predsjednik Američke države. Je li to najbolje što oni imaju, ta dvojica? Pa oni, pa najbolje, pa mislim, kako su izbačeni u tu sferu, znaš, mislim, imaš naravno koliko hoćeš tih tipova koji mogu da budu ko oni, da ne budu. To je isti đavo, u stvari, to su samo oblici antropološki, što bi se reklo, ove te jedne prljave politike da je, i čovjek ako ima nešto ljudski sebi, to mora da bude degradirano i odbačeno da bi mogo da budeš u to, da budeš predsjednik, ne znam šta drugo. Znaš, u tom je problem. Ti mora se liši svega ljudskog. Evo to đubrot Clintona, ta njegova žena. Pa ti ne možeš da preživiš u tim uslovima, pazi. Ti ne možeš. To ti kodeš na front, a nećeš da ubijaš. Pa nema, gotova priča, si na frontu, pucaj je i ćeš biti ubijen. E to je američka politika, prijatelji moji, ali do kraja dovedena. To je svuda, u Engleskoj, Nemačkoj, bilo gde. Ali u Americi to, pošto je to naš najveće pare, one mafijaške bande, kriminal, vojna industrija koja ima nevjerojatno i tako dalje. I sve je sistem pesnice. Sve je sistem pesnice. Ko ima veću pesnicu, ko je jači, on će da opstane, razumeš. I to ovde ovi idioti mali građanski forsiraju kao, to je prava stvar, znaš, prirodni poredak je. Jači vladaju. Prirodna selekcija. Jezivo, znaš, to nema, to je dovedeno do kraja i sa ta logika je, u stvari, svet vodi do ivice propasti. Evo ti primjer Kalifornije. Svaki dan novi požari, to je strašno što se dešava, čoveč. I sad ti postaješ pitanje, pa kako je moguće pored te tehnike, uopšte materijalnih sredstava koje ima, kako je moguće da se to desetinama godina dešava, a da ti ne možeš da napraviš jedan koncert. Evo, mi smo posle Drugog svjetskog rata imali, recimo, Vojvodina je bila jedna, ono, slaništa, pa ne znam, bara i tako dalje. I napravi su radovi, razumeš, kanale, ovo ono, vodni tokovi, Dunav, Tisa, Dunav, ne znam, i tako dalje. I to je praktično omogućilo da tu budu, da se navodnjava, znaš, da imaš, tako dalje. To je samo jedan primer. Jedna siromašna zemlja koja je bila iz Drugog svjetskog rata, gotovo uništena. I ti si to sa pameću mogo da uradiš za ljudima koji su hteli da urade.
Zašto tu u Americi ne mogu, recimo, evo baš ta Kalifornija, kako ne mogu da naprave određene sisteme za preventivu, za gašenje ti požara i tako dalje, pre nego se nešto desi? Nema reči o tome, niko o tome ne govori. A jedan smrdljivi avion, onaj F-35, košta 150, ne znam koliko miliona dolara. Pa čekaj, šta je, bre, šta je preče? Jel tebi preče da praviš te smrdljive avione? 2500 hoće da ih naprave, pazi, celom svetu da ih uturuju, nego da regulišeš pitanje da bre ljudi, vidiš ono bre sirotinja čoveča. Nema, to je strašno. To je kad vidiš tu nesreću, prijatelj moj, ja sam pričao ono kad je bilo u Houstonu ili u dole, isto Luizijana, ono poplavi, tako da ti vidiš kako izgleda ta sirotinja, ta crnačka i ne samo crnačka sirotinja. Vidiš onda šta je ta Amerika, šta je Amerika i ta njihova demokratija, znaš, kako kroz onu vodu s onom decom idu, udave se ostao, niko pomoć, niko ruku da im pruži, jedan čamčić nema da im pomogne. A ta đubrat kapitalistička, ne znam koliko stotine milijardi dolara pojedinci imaju, i samo se gomila, jel? No, kad vidiš kako izgleda, kako se oni življavaju, šta imaju, to ne može čovjek da veri. A kako njihova upotreba sile prema građanima? Evo, videli smo ovaj primer prema ovom Floydu koji je pred kamerama izdaknuo. To je strašno, čovječe. Pa znaš ti koliko godišnje, oni preko 1000 dece samo ubiju na ulici policajci. Pazi, dece. A koliko 1000 crnaca ovako pobiju, pa to se i ne registruje, znaš. Tako da je to jezivo, mislim, to je pogotovo će to u buduće biti, znaš, pošto se svi naoružavaju, tu sad imaš i te crnačke grupe koje su militantne, koje su organizovane, znaš, to je, znaš, tamo se nije samo Ku Klux Klan i tako dalje, sad imaš i Meksikanci i mnogi drugi se organizuju, znaš, tako da bit će tu povuci potegni, znaš, što bi se rekla ovako eufemistički, znaš, povuci potegni, znaš, bit će, kad počne pucnjava, to će biti katastrofa, znaš, to će biti katastrofa. Neće se znati ko u koga puca, znaš. Eto, to je. A s druge strane... Mislim, to je, Amerika se stvarno nalazi, mislim, ceo svet se nalazi na ivici kolapsa, da se razumemo, znaš, te nuklearne bombe i ostalo, to je u svakom trenutku mogu da bude upotrebljen. Mislim, taj moment odluke da se uništi svet je u rukama jedne grupe ljudi, znaš. I tu čisto, pa ja sam pričao o tome, čisto patološki razlozi, znaš, mogu da budu, ono, nikakvi interesi to, nego jednostavno čovek, razumiješ, prosvirao i to i daj, pritisni dugme i uništi. To je strašno koliko je ta moć koja je uništilačka moć, koliko je ona otuđena od ljudi, razumiješ. I u rukama je bukvalno jedne grupice manijaka, idiota koji mogu da urade šta hoće. Eto, to je najstrašnije što se sad dešava, prijatelj moj. Najstrašnije što ti ne možeš, ne postoji nijedan demokratski mehanizam, znaš, nijedna institucija koje može da spreči da jedna grupa đubradi uništi svet. To je zapanjujuće. I mene, i ne iznenađuje čoveče, kad dođeš do te misije, znaš da imaš potrebu da zbrišeš iz realnosti. Znaš, hoćeš da poludiš čoveče, pa imaš decu, unuk i to, i stalno ti u glavi da đubrad u jednom momentu mogu da pritisnu dugme i da uništi ceo svet. I mi sad treba da se prepustimo toj fatalističkoj priči, stvarno, možda i jeste rešenje, dozvim da ja da počnem sad da pijem i da se drogiram, ja ne znam, možda je došlo vreme, sad malo sam mater za te stvari, znaš, ali kako se stvari razvijaju, možda je to jedino rešenje, šta te briga, ono, znaš, ili idem na Ibar da pecam, pa šištavce tamo, ko što se i rade ljudi, znaš, uzmeš ono bicikla, odeš pored klanice tamo, uzmeš ono šištavce i peciš i na Moravu i kažeš, ma šta me briga, šta će se desiti, znaš, šta me briga, šta će se desiti. Tako da počinješ da razumevaš te ljude koji su jednostavno se prepustili, znaš, ili oni koji veruju da postoje neki drugi svetovi, znaš, neke duše, tamo će da odemo mine i tako dalje. Samo postavljam pitanje, ako je to tako, pa onda stvarno treba da nam bude baš briga da će nam dece preživi mi i tako dalje. Ako je čovjek besmrtno biće, razumeš, pa šta te briga onda što će sve da bude uništeno? Još i najbolje kad umreš, pošto je najbolje u stvari, najmo što možete ti se desiti po hrišćanstvu i ovim velikim religijama, je da umreš, čovječ. Jer onda ideš u večna lovišta, tamo je sve super, čovječ. Znači, zašto da živiš ovo? Najlepše što možete ti se desiti da skikneš, jel? Tako da je to isto Nikola Tesla forsirao, jel? U svetlosti, ono, živiš i ne možeš da umreš. Pa ako ne možeš da umreš, onda nema veze da će ubod atomske bombe, neće i tako dalje. Neko unište svet. Znaš, šta te briga, jel? Pošto je sve, znaš, ono, vibriranje materije i energije, jel? Mi smo energija, mi nismo ljudska bića, mi nismo istorijska bića, mi nismo emotivna bića. Ne, mi nismo ljudi. Ne, mi smo, nismo materija, hologrami, znaš, kvantna fizika, jel? Na to se svodimo, znaš.
I onda šta ima da se uzbuđimo, čoveče, da će sve da bude uništen, mi ćemo samo preći iz jednog materijalnog oblika u drugi i možda ćemo se ti ja da se viđemo, znaš, ono, prođe od dva fotona, znaš, a to si ti, samo da znaš, to si ti, a onaj drugi foton, to sam ja, znaš. I mi ćemo onda, ono, brrrr, znaš, gde si, Aleksandre? Koji su to kreteni, čoveče? Nema, čovjek je postao suvišno biće. Znaš, to je čovjek na planeti je postao suvišno biće. To nije sada, to je već u tradiciji tih fah idiota u nauci i tako dalje. Ti si tradicijom čovečanstva, tako zvano, i osuđen na propast. Mogu da preživaju samo kiborzi. Kiborzi i oni koji mogu sutra u nekom vasionskom brodu da idu, ko što je ovaj Hawking, ide na Sirius, jer 6000 godina tamo putuješ, i oni koji mogu da prežive, oni su pravi. Oni koji ne mogu, ko te šiša, jel? E, takva atmosfera se stvara, prijatelji moji. Evo moja kritika Tesla, ovo što sam dao od njegove kosmologije. Napali me, čoveče, ono, ne možeš da veruješ, a ti u stvari govoriš ne od pronalazci, ne govoriš toj filozofiji. Ne može da ti bude sve jedno drugo, kako pulsiranje materije, pa nije brez drugi svjetski rat izazvalo pulsiranje materije ili napada Austro-Ugarskoj na Srbiju 1914, tako dalje. Ili Jasenovac, ili ovaj Auschwitz i ostalo. Je li to pulsiranje materije uticalo, razumeš, ili su to džubrad, razumeš, koje su išle da unište Sloveni i sve ostalo? Pa to je suludo potpuno, znaš, ali taj fah idiotizam, ta mehanicistička logika, znaš, ona je toliko prisutna danas da je to zapanjuće. Znaš, toliko je prisutna i ti ne možeš, ako imaš kritički odnos prema tom fah idiotizmu, odnosno prema toj prosto metafizičkoj relaciji prema nauci, znaš, koja sve, ko što je Tesla govorio, nauka sve možda uradi, kosmički zakon i tako da, ti nisi normalan čovjek. Samo postoji pitanje poetičke prirode čoveka, razumeš, i među ljudskih odnosa. I da kažeš, recimo, da se stepen razvijenosti jednog društva meri sa stepenom razvijenosti među ljudskih odnosa. Ti nisi normalan. Odmah ulazate, zatvore, čoveč. Tehnika je, imaš mobilni, nemaš. Evo u Nemačkoj 80% pčela insekata je izumrlo zbog mobilnih telefona. E, konačno su njihovi naučni instituti došli do toga. I šta sad misliš, šta će prosječni Nemac da uradi? Jel bi se odrekao svog mobilnog telefona? Ili tih životinja, odnosno tih insekata koji se oko njega? Od čega zavisi život u Nemačkoj, čoveč? Ako nema pčela, zna se kako folja priroda, kako sve to funkcioniš? Ne, mobilni telefon. I čemu ti služi taj mobilni? Evo sam uđe u autobus, evo 26. kad uđem i onda vidiš idiot krene od prve stanice pa do poslednje, razumeš tamo. A šta, nisi kupio ovo, a kad će da kupiš, a šta si uradio, ej? Ceo, svi poludimo čoveč od tih idiota, mobilni drži na uvetu, ne skida ga jebo. Mobilni telefon je. Nisam ja protiv tehnike to, ja samo hoću da kažem da čoveče, da je to, toliko je to zloupotrebljeno, toliko je to sve poslo ovo G5 isto, pa to je, uskoro ćemo morati da se iselimo čoveče, ja ne znam gde ćeš da živiš više. To je tako zračenje, da god da se okreneš od tih antena, ne znam čega, jedno vreme se otvorio taj prostor, sad više niko ne govori o tome. O zračenju, razumeš, koje ima, gde god na tim velikim zgradama, ti imaš, bre, to, kako se to zove, nuklearno zračenje, pa to je sve, bre, opasno, dobili ljudi rak i sve ostalo. Nema više uopšte, jer vidiš ta, ovaj, ti naučnici koji su kupljeni, znaš, i sve to funkcioniše, ono, znaš, samo ugore novu tehniku i, ovaj, kako će da bude ljudima, životinjama, ma ko te pita je? Samo da može da kapitalizam brže funkcioniše. I zato sam rekao, ta logika, brzina obrita kapitala, to je ona moć, razumeš, to je ono što Tesla nije shvatao, ili imao taj fah idiotski um, i nije bio u stanju da shvati. Da je brzina kapitala, ona koja obrazuje, to je konkretno vreme u kojem mi živimo, a ne neko mehaničko vreme, kosmičko, ne znam koje drugo. Brzina obrata kapitala, prijatelju moja, ona u stvari određuje tempo života našeg. I tu je tehnika, ima neverovatnu dimenziju. Zato mi govorimo danas o takozvanoj tehničkoj civilizaciji. To je samo način na koji kapitalizam vlada svetom i ljudima, odnosno uništava čoveka i prirodu. Putem tehničkog sveta. Putem tehnike. To je ono najstrašnije. I ti glorifikuješ tehniku. Mito tehnici je. E, to je radio Tesla, čoveče. Mito tehnici o nauci. Znaš, jer on je bio eksponent američkog imperializma, razumeš, odnosno kapitalizma i energije. Ko pravi energiju, on vlada svetom. I on je bio u tom smislu mitološka ličnost. Ali kad ti progovoriš o mito Nikoli Tesli, hoće te ubiju čoveče, kude imam nešto protiv njega, ja ne smiješ da progovoriš o njegovu kosmologiju čoveče. Ne smiješ da progovoriš. Pulsiranje materije bi, sve je određeno time. A ti šta si kod čovek, nema slobode, nema kulture, nema uopšte tog istorijskog postojanja čoveče. Hoćeš o tome da progovoriš? U ludaru. Tako da mi imamo, prijatelju moju, vladavinu, to se nameći vama koji ste i voditelji u novi, tako da i taj mehanicistički način posmatranja stvari, znači, nema više ni dijalektike prirode, niti ima istorijskog materializma. Potpuno je izbačen način razmišljanja koji se zasniva na principu dijalektičkog uma, odnosno istorijskog materializma. On je potpuno izbačen. Nema više toga. Nigde ne možeš da nađeš, evo u razgovorima, malo analiziraj način na koji ljudi postavljaju stvari. To je zapanjuće.
To je prosto zapanjujuće. Nijedno polazište nema istorijski karakter. Pazi, nema istorijski karakter. Ljudi nisu istorijska bića, nisu vizionarska bića. Pazi, zato ove budale mogu da pričaju da su bili neki vanzemaljci, pa su oni stvorili ovo, pa neke piramide i tako dalje. Znaš, oni ne analiziraju stvari razvoj čovečanstva. Oni ne analiziraju proces, postupnost razvoja čovečanstva i mogućnosti koje su tada imali, šta i tako dalje, religijska sfera i mnogo šta drugo. Zato je potreban jedan istorijski i sociološki rad, ozbiljni i tako dalje. Ne, vanzemaljci je. Ko što su nekad objašnjavali sa đavolom i ne znam čim drugom. To je neverovatno koliko je taj mehanicistički način mišljenja prisutan danas, prijatelji moji. On je mnogo gori nego što je bio taj religiozni u srednjem veku, znaš. Jer i ta metafizika religiozna imala je neku duhovnost. I postavlja se pitanje i emocije, čoveka i tako dalje. A imaš te tradicionalne vrednosti, porodice i mnogo što drugo. A danas, to je sve mehanicizam. Od dobijanja dece, od ovog, sve je logika mehanicizma. Pazi, to je najstrašnije. I tu je, i Tesla je doprinuo na tome stvari, mit da je nauka gospodar svega. Nauka, naučni zakoni, prirodni proces i tako dalje. Čovek kao slobodarsko biće ne postoji. Kao vizionarsko biće ne postoji. I u tom smislu ne postoji budućnost. Nema reči o humanom svetu, nego o kosmičkim procesima. I to je podloga teorijska za ove idiote, fah idiote koji stvaraju kiborge, pazi, robotizacija. Znači, ta teorija, ta kosmologija koju je razvio Nikola Tesla, ona je teorijski osnov robotizacije ljudi. To je žalosna istina, pazi. I on je bio ogroman, mislim, bio fantastičan naučnik u smislu tog njegovog uma i tako dalje, ali sve to instrumentalizovano, nažalost, prijateljamo, instrumentalizovano za uništenje ljudi. Nije on to želao, ali ti ja sad govorim, kada se držiš tog mita o nauci, znaš, mita o tehnici, mita o kosmičkim procesima, mita, ne znam, o hologrami i tako dalje, ti si uklonio čoveka kao ljudsko biće. Čovek ako nije slobodarsko i istorijsko biće, on je ništa. Znaš, on je ništa, ali bukvalno ništa. Životinje jedne ima više posebnosti, da tako kažem, u jednom prirodnom svetu, po toj instinktivnoj prirodi, nego što čovek. Čovek je niko i ništa. Ali bukvalno niko i ništa. Tako da, eto, ja se borim za to samo prepoznavanje čoveka da se zasniva, kad je u pitanju moderna doba, pre svega na prosvjetiteljskim principima, zatim na principima francuske građanske revolucije i nemačke klasične filozofije, znaš. To je taj duhovni milje, znaš, koji je rodio modernog čoveka, građanina, koji je samosvesno građansko ljudsko biće. Znaš, tu su ideje, tu je koncentracija tih ideja i tu je Marks odlično uočio, kao što su uočili drugi koji su bili humanistički orijentisani, koje sad pljuju, naravno, i su se borili za radničku klasu i tako dalje. To je u stvari izvorište, to je izvorište tih pravih ideja modernog sveta. I sa tim se danas tehnička inteligencija i ti fah idioti obračunavaju. Ne samo sad, ali je to u 20. veku dovedeno do maksimum. Znaš, taj mit tehnike i mit nauke kao takve. Nema uopšte nikakvih humanističkih kriterijuma više. Ništa nije iznad toga. Znaš, ništa. A i Bog dobije tehničku dimenziju. To je još najžalosnije. Znaš, nema ideje istinskog, prijatelji moji. Uopšte nema ideje istinskog. 99,9% naučnika ne pravi razliku između istinskog i istinitog. 99,9% između prošlosti i istorije. Ne mogu da naprave razliku. To je neverovatno. Vidiš koliko su to ograničeni umovi. To su fah idioti i oni vladaju svetom. I to je u političkom umu. To isto sad je tehnika vladanja, pazi. Znači, tako se govori. Znači, tehnika vladanja. Mihajlo Đurić je pisao knjigu Humanizam kao politički ideal, kad je govorio o Antici. To mi je bila, koliko znam, i doktorska teza. Humanizam kao politički ideal, pazi. A šta je danas politički ideal? Tehnika, tehnički svet, tehnička manipulacija. Pazi, tehnika kao politički ideal. Da, kaže, živeće ćete bolje sa 5G mrežom. Da, strašno, ali to je način da te drže, u stvari, to je u konačnom te ukidaju, znaš, to hoće ti kaži, to je sa čipovanje i tako daj. Ti postaješ, znači čovjek, ne da se svet prilagođava čovjeku ko humanom biću, nego ti postaješ deo tehničkog sveta, znaš, zato je kraj te takozvane tradicionalne čovečanstva. Znaš, bukvalno ti kažu, šta hoćeš ti, bre, si ti normalan, šta je, bre, hoćeš da voliš, hoćeš da, razumeš, hoćeš da čuješ pesmu, kakav, bre, pesma, čoveč. Ima ti uguramo šrafove uši, razumeš, i evo ti ga mobilni, ono što ti dajemo, znaš, i ono, znaš, frekvenca, ova frekvenca, ono, televiziju, kompjuter i ovo, i to je, ti si potpuno ubačen, razumeš, to je taj Matrix, ubačen si jedan svet, gde više, ono što sam govorio, u močvari toj kapeljiške, ne smeš ni jednu ružu da vidiš, ne smeš jedan cvetić da vidiš, koji ti otvara mogućnost da kaže, postoji mogućnost budućnosti, ima neka budućnost, znaš, ništa. Ništa ne sme da te inspiriše, da se boriš za jedan humani svet.
znaš. I kad kažu bolji svet, oni govore o kapitalizmu, pa možda bude bolje, znaš. E, to ti je današnja levica, ta đubrat, znaš, koji se bave popravljanjem kapitalizma. E, to popravljanje traje od početka 90. veka, od Furije, kad je Furije još rekao da kapitalizam, odnosno, ovaj, da se uništava izvori padine vode i tako dalje, sve živo. Još od tada je počelo to propadanje sveta ovaj, u egzistencijalnom smislu. Znaš, i stalno se radi o poboljšavanju. I evo dokle smo došli. Da sa pritiskom na dugme možda uništi ceo svet. Eto ti dokle je tehnika došla, pazi. Ne po sebi, ali kako je instrumentalizovala, evo ti tehnici zraci smrti, razumeš, zemljotresi, jonosfera, šta je sve radi, tako dalje. Idi, bre, čoveč. Nema to. I kad se pojave ovako ovaj koronavirus i takve stvari, ti vidiš tu nemoć te tehničke civilizacije, Aleksandre. Pazi, gde je sad ta nauka? Gde su ti veliki naučnici? Gde je taj... Gde su ti fuck idioti? Sad sam teo da opsujem. Bednici, čoveč. Kad ti ne možeš da sprečiš be, da ti dete umre, ne možeš da sprečiš be, da se hiljade, milioni ljudi zaraze i ostalo. Pogledaj kakve mere, to su bre fašističke mere koje se preuzimaju. Razumeš? Ili to ne može da na drugi način? U jednom humanom društvu ljudi bi imali odgovornost. Potpuno i drugačije medicina funkcionisala uopšte među ljudski odnos i odnos prema, i bilo bi taj moment preventive i mnogo šta drugo, znaš? Orijentacija na to da, a ne, znaš, ono, lova, muvanje, tehnika, i odjedan po čovjek se našao procepu. Oni ne znaju šta će s čovekom. Znaš, to je suština cele ove krize, Aleksandre. Oni ne znaju šta će sa čovekom. Zato oni ne mogu da reše koronu. To je samo povod da se pokaže koliko je to nehuman svet. Oni ne mogu u jednom nehumanom svetu da sa nehumanim metodima rešavaju humane probleme. Pa ne može čovek. Samo u humanom svetu putom humanih metoda može da rešiš humane probleme. I sad se pokazuju stvari granice kapitalizma. I to te barabe koje kao kritikuju ovo i to, oni neće o tome da progovore. Neće o tome, oni sad pričaju teorije zavere, ovo i tako dalje. Ali neće da progovore o prirodi kapitalizma. A to je suština svega. Eto, to ti je, prijatelj moj. Ali ako pogledaš sve ovo, videli smo da su čak i bankari počeli da protestuju i da govore kako sad oni imaju veliki problema zato što je korona. Što nemaju dobar WC papir. Da. Oni su počeli, pa naravno zato što sve puca, osiguravajuće društvo i mnogo što drugo. Mislim, to se sada reflektuje na čitav taj finansijski sistem i naravno su, evo, Lloyd je ugrožen direktno, čoveče, neće to sa osiguranjima, pa to je sad postalo ludilo. Mislim, kako osiguranje, gde sa ovaj svakom kriznom pričom, razumeš? Tako da, to se sad vraća kao bumerang, znaš. Ali hoću da ti kažem, ne rešavaju se humani, znači ovaj medicinski, odnosno ljudski problem, koji treba rešavati na ljudski način, a ne putem tehničkih sredstava, putem fašističkih mera, ali ne znam putem čega. I to ne može, ovaj poredak, to ne može da uradi, znaš. Ne može to da uradi. Ti moraš da imaš jedan humani poredak da bi mogao humane probleme na humani način da rešavaš. O tome stalno govorim. Tu se sad vidi u stvari suština kapitalizma, koliko je to jedan nehumani poredak. Ne možeš tehnikom, čoveče, da to regulišiš. Ne možeš. Samo razvoj među ljudskih odnosa, bliskost ljudsko, nastojanje da čovjek po čovjeku pomogne i da se stvori ta jedna humana medicina koja postaje način života, da je preventiva suština svega. I drugo, da se ne spreči, da se priroda uništi. Jer toliko dođe do ti mutirajući virusi. Pa i virusi mutiraju, čoveče, koji sve živo. I kako ti možeš to da kontrolišiš? Ovo je samo jedan virus, koliko smo imali unazad. A šta će biti tek u budući? Možda budu takvi virusi da će pobiti dnevno milione ljudi, čoveč. I onda će ponovo ti idioti, ti masonski loži, ostalo, teoretičari za, ne, ovaj pusti ove virusove. A uopšte ne govore o tome da ceo svet je to jedna kataklizma, čoveč. Ko što se mi degenerišemo, tako se degenerišemo sve i svi živi organizmi i virusi su živi. U stvari, ceo svet i jesu virusi na kraju kad vidiš ovaj, kako organizmi funkcioniš. I ti sad, ovaj, da bi sakrio, da bi obranio kapitalizam, ili svi ti koji pričaju masonski loži o stolu, oni samo brane vladajući poredak, to je cela priča. Usmeravaju kritiku na pogrešnu stranu. To radi takozvani levići, razumeš? Posledice. Stalno se bave sa posledicom. Najvažnije je da li su pederi ovaki ili su pederi onaki. Ali što se tiče kako se uništava čovečanstvo i ostalo, to ih ne zanima. Razumeš? Deca ih ne zanimaju. Sve ono što u stvari ukazuje na egzistenciju, na suštinu postojanja čoveka, to ih ne zanima. Nego i zanimaju ljudska prava, znaš, pod znacima navoda. To su ljudska prava. Barabe, čoveč. Tako da je potpuno ta leva scena, znaš, ona je zbog toga degenerisana, Aleksandre, što su oni potpuno odstupili od tog tradicionalnog načina postavljanja stvari, koji govori uzroci i posledice, znaš.
Oni su samo uklopljeni u ceo mehanizam i tu se pojavljuju kao neki, da kažem, cvetić, znaš, da budu neka druga boja. Budaline, čoveče. Izvini, prekinuo sam te. Da, ne, ništa. Hteo sam da te pitam, evo opet da prokomentarišaš, kažu ove godine neće moći da se slavi Noć veštice u Americi zbog korone. Jao, to nisi smeo da kažeš, sad će Đoković da bude jako razočaran, pošto ti je on jedan od glavnih promotera Noći veštice, veliki hrišćani, još je dobio orden Svetoga Save. Koji su to barabe, čoveč. Ide tamo isto kod ovog Osmanagića, meditira čoveč. A do juče je, šta radio, uterivo je putem meditacije sa svojim milim ocem vodu iz potoka u cevi, pazi. Mi se borimo da sačuvamo vode i ostalo, i taj klipan uvatio, razumeš, i prave video materijale od toga. Uteruju meditacijom, pazi koja je to manijakalna priča, vodu iz potoka u cevi po planinama Srbije, da bi mogli da prave mini elektrane, to odgovara ono njegovoj, ne znam šta je, da je svastika, šta mu dođe. Evo te čovječe, pa to ne možeš da veraš, i to su idoli mladi, pa tipovi koji meditacijom uteruju planinsku vodu u cevi, evo te. Do koje bede smo došli, čoveče bre, do koje bede došao naš narod, bre. Polupismeni jadnici koji osnovnu školu nisu završili, određuju ovde, bre, šta će da se dešava u društvu, ono, znaš, šta si ti, ko si ti, tako dalje. A ovamo, a cela priča je carevo delo, imaš pare, razumeš, i onda gledaju svi da ti se priključe, da ti uzmu lovu, i ovaj ko ovaj tamo isto u Bosni, ovo ko je to, beda jedna, piramide, ono, znaš, ono, neki rupčak tamo proglasili za neki, ono, vanzemaljci, pre, ma idi, bre, čoveč, i to se nameće stalno, znaš, uvek, ili ako nije Gospe iz Međugorja, onda su piramide, ako nisu to, onda su, ne znam, pojavili su se Marsovci sa Neptuna, pa ne, znaš, e, to su ti, i to ako blokiraju javno mnenje i onda se pojavljaju ti jadnici i oni sad tamo biju neke teorije, neki idioti koji pričaju da su piramide egipatske, pazi, vasionski brodovi. Ti možda veruješ da ima i takvih idiota koji pričaju da su to vasionski brodovi i neke energetske tačke koji su vanzemaljci, znaš, sad pazi, neki tipovi koji imaju civilizaciju, ono, znaš, ko su ti vanzemaljci koji mogu doći, pa to je, ne može se porediti njihov stepen razvoja sa našim, znaš. I sad oni prave od kamena, neki kameni blokova, ne znam šta tamo oni prave, neke emitere. Mislim, i takve idiotluke da može da priča. I to se nameće kao priča koja stalno funkcioniše. Znaš, to je ono što je najgore. Ajde, kažeš ti sad, dođeš u studiju, kažeš, dobro bre, budalo, mislim, čuo sam te, ajde, kao, znaš. Ne, to je sada tema, ili onaj idiot jedan koji priča da su ljudi nastali od guštera. To je cela trič i onaj, i taj isti idiot ide tamo, razumeš, tamo piramide i ostalo da bi dao podršku ovom Osmanagiću, tako da je, ljudi su našli od guštera. I ko sad progovori, kaže, sti bre normalan, kaže na koji način su ljudi nastali od guštera. Ne, ljudi su našli od guštera. I kaže, svako ima pravo na svoje mišljenje. Pa naravno, svako ima pravo, ali valjda ljudi imaju pravo da istražuju da dođu do istine, čoveče. Šta to znači, svako ima pravo na istinu? Je li istina sa ono što sam rekao kad sam bio ovim, da sad gušteri trče po ovde stolu? Ja sad kad bi to počeo ti pričati, da te ubeđim u to, pa ti bi vjerojatno jednom momentu rekao, čekaj bre, ti ovaj čovjek poludo je. Koja je tu istina? Evo ovde su krokodili sad. E, jel vidiš ovo krokodila ispod stola je? I ti kaže, ja ga ne vidim. Kaže, u kretenu jedan, ne vidiš krokodila, vidi koliki je krokodil ispod stola. E, tako funkcioniše javna sfera danas, prijatelji moji. Ljudi koji se pojavljaju iz budućnosti, ljudi koji se pojavljaju iz prošlosti. Kaže, imao sam u studiju čoveka koji se pojavljaju iz budućnosti. Pa to je, znaš šta, to stvarno to koji vodi tu emisiju treba zatvoriti u duševnu bolnicu. Ali to su hoštapljere, prijatelj moj. Jer ti sad imaš amatere hoštapljere, imaš hoštapljere profesionalce. Ko što je Osmanagić? On je profesionalni hoštapljer, znaš, on se bavi hoštapljerstvom, znaš. To je njegova profesija. Ko što su oni tipovi koji su organizovali, ono, ovaj, Gospa se pojavila i tako dalje. I tu iza toga su pare. Pare. Ima da skupiš tipove koji veruju, znaš ti. I samo treba medijsko na priče. Dovedi ove, dovedi one. I kampanja medijska. I udri, pare se kote, razumeš? E tako funkcioniše sve. Reklama prodaje proizvod. E na tom principu vidiš funkcionišati tipovi. Hoštapler. I danas je to hoštapler, ajde god, pogotovo u toj duhovnoj takozvanoj sferi. Ili moraš ljudima da ubiješ um, ne smeš da im dozvoliš da imaju samopoštovanje. Sve što je čovek, sve što je stvoreno Aleksandra na zemlji, sve je ljudsko delo. Ali sve što je stvoreno. I samo je pitanje u kom periodu, u kojim uslovima je šta stvoreno. Ne postoji ništa na ovoj zemlji što je neko drugi stvorio. Samo čovek. Samo čovek. I u budući će tako biti. Samo je čovek taj koji će stvoriti budućnost. Niko drugi ne može da mu je da.
Ali samo da te pitam, šta misliš o Elonu Musku koji planira hiljade satelita da lansira, on najavi Trumpa da će čovek otići na Mars uskoro, da oni već... Pa evo vidiš to sa Maskom, evo prijatelju, to ti je najbolji primer kako ta džubrad kapitalistička, pazi, oni otimaju nebo, odnosno kosmos čoveku. Pazi, dokle došla je taj Mask, ko je bre taj Mask, bre, to ta baraba jedna čoveč. I on će da pošalje, ko njemu dozvoljava, pazi, kako ti možda privatizuješ, bre, ceo prostor oko zemlje, to je, bre, neverovatno, to je vlasništvo, da tako kažem, pod znacima navoda čovečanstva, bre. To isto sa planetama okolo to, da li je, i tako, to sve može, i to se dešava, reperkusije, razumeš, na zemlju, to možda ima stravične posledice. I on šalje sad, bez ikakve odgovornosti, zato što može to da uradi, a iza sebe ima tu američku vojnu industriju. To su sve vojni projekti, prijatelji moji. To su sve vojni projekti. Svi ti projekti, nasilni i ostalo. To je sve maske, iza toga stoje vojni projekti. Evo, tome se radi. I to sad svi rade, je to i odbrane. U Rusiji još uvijek rade i Kinezi u toj odbranoj priči. A u buduće to može da se promeni. Može da se promeni, da postanu oni ti, ili Rusi kapitalista će budu gazde sveta. Znači, to je ono što je najstrašnije. Ti iz te logike kapitalizma stalno reprodukuješ nove ubice. Da li je Rus ubica, Amerikanac, Kinez, kak je to veze ima, čoveč? On je baraba jedna ko će da vlada svetom. I onda, znaš, uništi one sve koje se tome suprotstave. Ako kapitalizam opstane, pa nije američki novi svetski poredak poslednji poredak koji će biti stvoren, razumeš? Niti Hitler onaj prethodni bio, neće biti neki novi stvar, možda će biti kineski novi svetski poredak. Tako da je to, na temelju kapitalizma, možda nije bitno da li su Kinezi, da li su Amerikanci tamo, Rusi ili ne i tako da je, nego je suština u poredku koji stvara tu imperialnu logiku, znaš, ovog osve i tako da je, sve manje sirovine, energije, šta je znam, i ono, otmije. Logika je, jebi ga, ono, znaš, uništi konkurenciju. Uništi konkurenciju. Velika riba jedu malu ribu, eto, to je logika kapitalizma monopolističkog. I to se sada realizuje u svetu, ne sada, to se realizuje već gotovo 100 godina. A ovo sa Lukašenkom, šta njemu rade? Ma to je protiv Rusije u stvari, to sa Lukašenkom, on je odigrao glupo, mislim, odigrao koji Gaddafi što odigrao sada i to, počeo da se zavlači u zajednicu zapadu i svojih i drugih nekih razloga, da ne može se o to u političku priču, to je malo komplikovanije, i to je u stvari, ovi su ga dočekali, razumeš, na ćošku su ga dočekali, izgubio je onda ovu podršku Belorusi koji imao tih čisto ruskih orijentacija i tako dalje, ali je počeo da varira ovamo namo, izgubio je jednu čvrstu poziciju, došlo na klizavo i ovi ga šutnuli, praktično ga šutnuli bili. I sad ga Putin ponovo vadi, a njemu ne odgovara da se stvori nova Ukrajina u Belorusiji i tako dalje. Ali to je sad jedan poseban problem, mislim, tako da, znaš, mora da se o tojim svim problemima govori Aleksandre kao konkretnim problemima, znaš, ne ovako da se šamara, znaš, to je posebna priča o Belorusiji, je posebna priča. Ko što je u Ukrajini, posebna priča, ko što je posebna priča o Azerbejdžan, Jermenije i tako dalje, znaš. Mora čovjek da gleda to i da analizira ozbiljno, znaš, ne može ovako u prolazu, znaš, to hoću da kažem. A ovo za našu zemlju što je potpisano, dakle, u Vašingtonu, u Beloj kući, kako ti gledaš na to? Videli smo da je tu bio Richard Grenell, neki posrednik, pa je Trump... Prijatelje moje, to je reklamna priča za Trumpa, mislim, to je poznato, on je pravio da on sad svetski državnik i tako dalje, i onda je te tipove, ko što je taj Vučić i ostalo, da ovo je tamo da i šamara, i to je sve na papiru, znaš, to su budalaštine, ono što je napisano, tako da je pitanje šta može da se realizuje, a to u stvari uopšte nije bitno, znaš, jer njemu je bitno Trumpu bilo da stvori, zato je doveo tamo one, kako se zove, onaj, možda zamišlja Emirate, ono što niko da prave neke dogovore sa Izraelom, sa ono, to je samo da bi se zavukao zajednicu u izraelskom lobiju tamo, znaš, to je politička igra, znaš, kupi ove, kupi one, znaš, i to da bi navukao što više glasača, koliko je to moguće, znaš. Tako da je to jedna, to je američka igra, znaš, ona jedna prljava američka igra, gde stavljaš u službu svoju svaki deo sveta gde možeš to da uradiš, znaš, i onda je naš ovo, tamo kosovski problem, ovamo namo, ajmo mi sad ovo, znaš, mi smo to, ja sam veliki državnik, ono, ovaj Vučić se pojavio pred njimi kao neki ovaj dripac, ono, klošar, razumeš, bez dostojanstva, bez ičega i tako dalje, znaš, a šta možda očekuješ takvim tipom? Nema, to je, uvek si samo, ono, samo se klimaš, jebe, izgledaš kao neki, aj, neću niko da je ređen, sad nije bitno. Je li to 20 godina od 5. oktobra logičan rezultat? Pa naravna stvar, čoveče, toliko je uništeno i sve ostalo, znači, ima tu i dobri stvari, ne mogu da kažem, ali u odnosu prema dosadci, međutim, mi smo na toj stranputici
da li kotrljanje na ovu stranu, na ovu stranu, to je drugo pitanje, ali ti nemaš one temene, ti nemaš ništa u svojim rukama što ti daje šansu da obezbediš opstanak svoga naroda. I zato ti možeš samo da pričaš onako in abstrakto, ne, svaki godin ti ode 40.000 ljudi manje, ne znam koliko ode u inostranstvo i ostalo, i uvek ona priča, imamo manje dece, ovde seli, tako da. Nema bez aktivne ekonomske politike koja je da jednu dugoročnu, znaš, da imaš investicione programe, da imaš nešto, je, moraš da imaš kompletnu strukturu, znaš, nije to sad stvar, mi stalno, ili uglavnom se govori o Vučiću, ali čitava ta struktura politička oko njega, znaš, i koji su i inače, pa njih ne zanima sudbina srpskog naroda, čoveče. Njih uopšte ne zanima progres našeg naroda. Oni prave defetizam namerno ovde da bi mogli da uzmu što više i da zbrišu, čoveče. Oni namerno to radi, da unište volju našeg naroda, se bori da opstane na svom prostoru. Njih to ne zanima. Njima su pare u zapadnim bankama, prijatelj moj. Tome se radi. To su barabe najobičniji, oni su senci, oni se nalaze u senci, njih pokrivaju tipovi koje tenis, ne znam, futbol i tako dalje. Ti zbog toga ne vidiš. To su ti Đoković i ostali, to je reflektor koji ti je usmeren u oči. Znaš. To je reflektor koji ti je usmeren u oči. I ti vidiš njega, to onog klipana od Nadala, ovo klipana i tako dalje. Ti ne vidiš realnost. A ona đubrat koji ti određuju sudbinu, oni sede tamo negdje i određuju ti koliko šta i tako dalje. Ti si njihov rob. I ti budalo jedna bulji tamo nekog tenisera ili nekog futbolera ili nekog tamo košarkaša, a tvoja sudbina u rukama, ti đubradi koji su senci, i ti njih niti vidiš, niti imaš pojma šta oni rade. E tako se odvija ta javna sfera kapitalizma. Znači, ono što je marginalno postaje suštinsko, da bi ono što je suštinsko postalo marginalno. To je temeljni princip propagande industrije kapitalizma. I to se dešava upravo s takvim tipom, tim klipanima koji ni osnovnu školu nisu završili, a imaju stotine miliona dolara. I naravno da niko neće postaviti pitanje ko ih plaća, zašto ih plaća i odakle im toge pare. Eto ti, Aleksandre, hoćemo mi da završavamo ovaj razgovor. Evo, hoćemo, hteo bih da te pitam još, pošto si ti po opredeljenju levičar, da li vidiš u Srbiji neku organizaciju levičarskog tipa koja misliš da može da se razvije u nešto kvalitetno? Ne, ja ne vidim nijednu organizaciju, vidim degenerisane, takozvane, to nisu levičarske, nego takozvane levičarske organizacije, dobri deo njih se sastoji od bivših otporaša i ne znam šta drugo. Za mene su to najobičnije barabe i one mi ne zanimaju. Za mene su levičari ljudi koji rade život svoga rada i koji nastoje da život svoga rada. Ja s tim ljudima računam. A sa tim đubradim u takozvanim tim koji menjaju imena, znaš, sad se zove ovako pa se zove onako, ili Pera, Žika, Mika se, znaš, to je sve jedna privatna priča. I samo baci oči u javnosti da kao postoje neke levičarske organizacije. I one će ne znam nešto da urade. Beži, čoveče, bre. Nikad mi se niko nije obratio od tih levičarske organizacije, pazi. Ne moram, nisam ja, kažem, nikakav mesija. Ali, bre, ako si ti mlad čovjek, to je logično, ja se, bre, 50 godine više borim u ovoj zemlji, upravo s te levičarske platforme, onako u jednom radikalnom smislu. Kako je moguće da ti nisi zainteresovan, makar da pogledaš, da kažeš, evo je čovjek napisao neke knjige, naš, otvorio neki prostor tu kritičan i to. Pa ajde, makar da porazgovaramo, čoveče, ili da pogledam jednu stranicu do ovo što je napisao. Idi bre čač, nema, to su prevaranti, to su barabe. Oni u stvari stvaraju utisak, Aleksandre, namerno se to radi, da ne postoji više levice i desnice, znaš, to je jedna podvala. Da uopšte ne postoji, u stvari, ideja budućnosti više. Nego da je sve to, znaš, pomešano, znaš, ovi su ovakvi, onakvi, znaš, i levice, desnice, desnice, levica, a to je zato da u stvari radni ljudi, pazi, koji žive od svoga rade i nastaju da žive od svoga rade, nemaju političku platformu za humani svet. Jer mi danas to nemamo. Mi nemamo radničku klasu koja je u tom istorijskom grotlu, kažem, te borbe političke koje postoji kod nas preko 150 godina. Još od Svetozara Markovića i još ranije, u stvari, možda se kaže. Eto, to je, oni hoće da ubiju političku samosvest i klasnu samosvest radničke klase. To oni rade. I zato kad progovoriš o radničkoj klasi, ovo je mnogo važno, kažeš radnička klasa, oni kažu, ne, kao, to je Marksov izraz, to je prevaziđen, kakva radnička klasa, ne postoji više radnička klasa. E vidiš to, da ubiju klasnu samosvest, ljudi da bi mogli da se politički organizuju i da se stvore političke grupacije koje će predstavljati interese radnih ljudi, to mi nema. Sve su u tom kapitalističkom, smrdljivom, razumeš, brlogu i svi su zajedno, ono, znaš, samo foliraju ovako javni, pa nešto, neko progovori, ono, ma kaki čoveč, nema, to je sve pojedeno.
Za sada je tako, ja se nadam da će se stvari promeniti vremenom i to ne samo iz našeg, nego da će to, ta ideja u budući, ko što je recimo kad je Francusko-Građanska revolucija, pa pod uticajem toga između ostalog su bile i mnoge stvari u Srbiji, znaš, onaj taj emancipatorski val iz Evrope tada došao bio, znaš, i ta, i ovaj, nemačka ta klasična filozofija i tako dalje, ona je uticala, i prosvetiteljstvo i tako dalje, sve to uticalo na nas bilo. Dositej Obradović i mnogi drugi. Hoću da kažem, i to će se desiti u buduće, da će, ako se stvori u Evropi, a ja verujem da hoće, jedan jak, levičarski, autentični pokret koji će se zasnivati na interesi radničke klase, da će vremenom da to utiče na nas, znaš, da će ponovo da se ovde te ideje koje su, za koje se govori da su odbačene i prevaziđene, one će da dobiju jednu novu dimenziju, znaš. Neće biti posve nekom birokratijom i crvenom buržuazijom, nego će biti autentične, znaš, ili sad je u pitanju egzistencija. Nije u pitanju više samo esencija, prijatelji moji. Nije samo esencija, nije samo slobode jednakost bratstva, nego opstanak, pazi. Jer je kapitalizam postao totalni poredak destrukcije i ta ideja životvornosti na koju ja insistiram, ona treba da bude osnov političke strategije, životvornost. Znači, stvoriti život, prijatelji moji. Eto, to je to. A da li je ova stranka, bivša Socijaldemokratska unija, sada se zove Partija radikalne levice, ima... Ma to su hoštapleri najobičniji. To je i ovo Bakić jedna, sada. To su hoštapleri. Znači, to je jedna hoštaplerska politička priča ovaj, koja u stvari ubija kritičnu levičarsku misl, ono autentičnu, koja nastoji da dovede u pitanje kapitalizam. Eto, oni pokušavaju da stvore utisak da postoji levičarska misao, a to je u stvari prokapitalistička misao, znaš, koja ne dovodi u pitanje kapitalizam i naravno stvar plaćaju ih, da ne ulazim sad u to, baš me briga. Ja ne znam, pitao si me bio ono malo pre, znači ja ti kažem otvoreno, ni jednu grupaciju političku ne znam koja je levičarska u našoj zemlji danas. Ni ovo, Vulinova, pokret socijalista, sve je to, i sve je to, ovaj, jedan, Broz, Joška Broz, njegova. Ništa to nema, što se, to je sve proevropska ovo i tako dalje. To je što se mene tiče, to nema veze sa levicom. Levica za mene ona koja se bori eksplicite protiv kapitalizma za jedan socijalistički humani sistem. Razumeš, možda se zove komunistički, socijalistički, nije bitno, terminološka priča, ali poredak koji će se, kaže, zasnivati na racionalnom odnosu prema prirodi i na to da ljudsko, da duhovno bogatstvo postane mera ljudskog bogatstva, među ljudski odnosi, razumeš, i jedan svet koji se neće zasnivati na imanju stvari, na uništavanju, već na razvoju umetničkog, stvaračkog bića čoveka i među ljudskih odnosa. Eto, taj svet je moguć. Taj svet je stvaran i posle Nemačkega, ovaj, u Nemačkoj posle, u šturmu Drang periode sa Schillerom, Getom, da ne ulazim sad u tu filozofsku priču, ali hoću da kažem, bili su periodi ovaj, koji su jako, jako istorijski mogu da nam budu inspirativni, da nam budu inspirativni ovaj, u toj borbi za novi svet. Nije uvek bilo sve daj pare i tako dalje. Bili su ljudi ko što je Schiller, ko što je Gete i mnogi drugi. Postali su ti periodi, prijatelji moji. Ali sad je to bačeno potpuno u stranu, više nema istorijske svesti, nego se stvara jedna primitivna, ona malograđanska svest koja se zasniva na tom fahidiotizmu i na tom spektaklu, znaš, spektakl, znaš, samo da ono šljašti, ono vagina, znaš, vaginalne priče. E, na to se sve svodi. Da li ova pokazala ovoliko ili je pokazala još malo više, znaš, e, to su, i onda vidiš tamo posete, milioni posete, znaš, da li ova pokazala, znaš, ovoliki deo vagine ili ovoliki deo vagine. To je mnogo važnije nego sudbina miliona ljudi ili samohranih majki u ovoj zemlji. Eto, to ti javno mnenje koje se stvara kod nas, zahvaljujući ovim đubradima koji pričaju o demokratiji. To je demokratija na kapitalistički način. Vaginalna demokratija. To ti je vaginalna demokratija, prijatelji moji. Hvala ti. Završili smo. Hvala ti mnogo, Duci. Ajde, prijatelji moji, hvala što si me pozvao. Nadam se da ova korona naša, da neće nas ćapi. Ne. Da ni ona nema vaginalnu dimenziju. Ne, mi smo, preduzimamo sve mere da bude bezbedno u studiju, što se tiče. Nadam se da će biti poslove emisije bezbedno. No. Dobro, hvala ti Aleksandre. Lično ću se pobrinuti da stigneš bezbedno do kuće. Važi. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, ovo je bio intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.